Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola i dobrodošli u 55. izdanje podcasta Pod kapicom, koji će naravno biti posvećen velikom uspehu reprezentacije Srbije koja je odbranila olimpijsko zlato iz Rija i u Tokiju ponovila uspeh i ostala onako uvršćena u taj red ekipa koje su možda i najveći u istoriji ne samo vaterpolo sporta, već generalno kolektivnog sporta u cjelini. Veliko mi je zadovoljstvo što će u ovom podcastu gost biti, mogu slovno kažem, general srpske vaterpolo vojske, čovek koji je vezivno tkivo za sve uspehe vaterpolo reprezentacije u poslednjoj dekadi, veliki strateg, motivator, čovek koji je osvojio toliko trofeja i jedan od omiljenih likova kada govorimo generalno ne samo o srpskom sportu, već u srpskoj javnosti. U naredne dva sata verujem ćete uživati da ćemo ispričati sve ono što se dešavalo vezano za pripreme olimpijskih igara u Tokiju, za samo takmičenje, a naravno moj gost je čovek koji odavno gledao napred i već zna kako će izgledati reprezentacija ne samo na narednim olimpijskim igram u Parizu, već i na onim u Los Angelesu 2028. godine, tako da siguran sam da ćete uživati u naredne dva sata. Ovaj podcast je, generalno rekao sam, vaterpolo podcast, podcast naših gostiju, Sara i ja, ranije Marina, trudimo se da naša uloga bude minimalna i tako ćemo raditi u budućnosti. I eto, prilika je da čujemo sada od naše gosta sve ono što je, što su aktualne vaterpolo teme sa akcentom naravno na osvajanje olimpijskog zlata. Da ne bih ja dužio previše, Saro, izvoli, prepuštam ti mikrofon i zvanično predstavi čoveka koji sedi sa tvoje leve strane. Zdravo Pavle, ništa ne bih dodala, verujem da je svima već jasno da je u pitanju selektor vaterpolo reprezentacije Srbije Dejan Savić. Dobar dan i moram da vas pitam, s obzirom da ste prošli put bili u starom studiju, kako vam se čini ovaj naš novi studiju? Dobar dan svima, drago mi je da učestvujem u ovoj jubilarnoj 55. godi i nadam se da neće trajati dva sata. Izuzetan je studio, izuzetno je prijatna atmosfera, tako da nadam se da ćemo u sledećih manje od dva sata uspeti da odgovorimo na sva pitanja. Deki, pre nego što si došao, hvala ti puno prvo što si došao i znam da je sada period odmora, period slavlja. Razmišljao sam odakle da počnem i onda sam se setio tog prethodnog gostovanja i tada si se tek oporavio od korone, sećam se kako su propale te pripreme za olimpijske igre. Pričao si mi o tome koliki benefit imaju druge reprezentacije s obzirom da svi treniraju u svojim zemljama, igraju u svojim zemljama, svi reprezentativni kandidati manje više iz Srbije su rasuti po nekim drugim ligama. Kako gledaš sada na to vreme, koliko ti je bilo teško jer su ti praktično ruke bile vezane? To je da kažemo period koji je iza nas, naravno, ali ozbiljne pouke su izvučene iz tog perioda. I moram da kažem, možda je najbitnija stvar, odgovarajući na pitanje, je da smo svi gledali da se olimpijske igre ne održe prošle godine, jer je specifična situacija bila pre svega baš to, kako si rekao, svi igrači su bili rasuti po inostranstvu, to je jedan ozbiljan hendikep za našu reprezentaciju, to jest i za mene kao trenera, jer ih nemam pod budnim okom. Sa druge strane, pokušali smo da odradimo pripreme, međutim zbog dešavanja sa koronom jednostavno smo prekinuli tu akciju, ali sama situacija, odnosno psihofizičko stanje svih kandidata je bilo katastrofalno i moram da priznam i povrede su učinile svoje, a pogotovo i rovitost od povrede, jer kao što smo stalno pričali, jedan vaterpolista koji igra za reprezentaciju dugi niz godina nema vremena da se oporavi od povrede, nego se stalno zaleči. I to je, da kažemo, jedan od osnova zbog čega smo stvarno očekivali i imali sreću da se olimpijske igre od prošle godine prebace na 2021. Misliš da je to, znači to je znači bio neki iz tvog ugla neki benefit svega onoga što se dešavalo prošle godine? Ja se sjećam tog početka tih priprema, u krajnjem slučaju zbog tih priprema ja sam i želao možda podcast da pokrenim i ranije nego što je planirano. Znam da je odjedno samo sve to prekinuto i ti si se razboleo i ti praktično od tog momenta nemaš više
priliku da radiš sa igračima koji su reprezentativni kandidati? Pa evo da pogledamo ovako. Evropsko prvenstvo koje se održavalo u Budimpešti 2020. čini mi se da se završilo 26. januara. Jest. Praktično u post, da kažemo, koroni imali smo nekih 4 sedmice, ali to su bile 4 sedmice prilagođavanja celokupnoj situaciji. Jednostavno, to se ne računa kao pripreme. Mi smo pripreme tek obavili s kraja decembra 2020. do nekog 15. februara 2021. gde smo iskoristili situaciju kvalifikacionog turnira za olimpijske igre u Tokiju i tu smo imali 2 meseca kvalitetnih priprema, odnosno da se skupimo, vidimo, obnovimo gradivo i da uđemo u neke nove faze taktičko-tehničke pripreme za olimpijske igre. Međutim, i tu smo imali pehova jer određeni igrači su ili bili bolesni ili su imali obaveze prema svojim klubovima, tako da mi ni jednog momenta nismo imali celokupni tim u svojstvu tog pripremnog procesa. Tako da i to je jedan, da kažemo, hendikep koji je stravično uticao na celokupnu situaciju. Mhm. Neki šampionati po Evropi gotovo da nisu ni odigrani, znamo kakvi su problemi bili i u Grčkoj i u Nemačkoj, vi ste sigurno sam bili u kontaktu sa igračima, pa sad kako se održava forma kod igrača, koliko ste vi kao selektor bili zabrinuti, a koliko su igrači bili zabrinuti povodom cele te situacije, jednostavno su bili svesni toga da su ispali definitivno iz forme, bila je veća pauza. Pa znate kako, ne mogu ja preko Zuma ili telefonski da naređujem igračima da treniraju, mada ako ništa drugo, oni su izuzetni profesionalci i imaju obavezu prema svom klubu, tako da mislim da su u klubovima već odrađivali određeni deo održavanja forme, koje je nemoguće da kažem, ali barem u nekom minimalnom smislu. Tako da sigurno bili smo u kontaktu i komunicirali, ali jednostavno kad ih nemaš na dohvat ruke, nemoguće je funkcionisati i moraš da se pomiriš sa tim. Naravno da smo u određenim momentima razmišljali o vikend pripremama, odnosno mini pripremama, ali jednostavno zbog celokupne situacije, nemogućnosti putovanja i raznih nepogodnosti koje su bile, to nije moglo da se izvede. Deki, kaži mi, o čemu si razmišljao o tim momentima? Da li si ti sam onako osjećao pritisak činjenice da je Srbija ostala bez evropske titule, bez svetske titule? Uradio si u Južnoj Koreji nešto što sam ja lično podržao, ali nešto nepopularno. Uradio si nešto što se protivi, što je u suprotnosti sa nekim, da kažem, protiv sebe si uradio konkretno. Znači, ti si odlučio da odmoriš igrača u Koreji zarad neke svoje vizije. Retko koji trener, da budemo iskreni, bi uradio tako nešto, ali si ti imao neku viziju budućnosti, ali samim tim si negde sebi vezao omču oko vrata, jer si nametnuo sebi da rezultat u Tokiju mora da bude na vrhunskom nivou, a opet s druge strane okolnosti kada pričamo priprema za Tokiju baš nisu bile dobre. Pa dobro, ja moram da se vratim malo unazad, a to je 2018. godina i osvajanje evropske titule u Barceloni, gde se u suštini već pokazalo određene, ne mogu da kažem nepravilnosti, ali baš u tome što sam pričao, psihofizički, da kažemo, nered i rovitost od povreda kod određenih igrača, i ta moja ideja se javila već u decembru 2018. gde sam ja i izneo taj predlog pre svega čelnicima organizacije, to je Vaterpolo Saveza, koji su to obiručke prihvatili po cenu svega, naravno, i tu sam imao, da kažemo, i jednu veliku podršku, ali moram da priznam i zaštitu. Ono što se izdogađalo je da sami igrači nisu verovali u taj plan, i tek kasnije kada sam isforsirao da se kvalifikacioni turnir za olimpijske igre, u stvari finale svetske lige koje je vodio jedno mesto na olimpijski turnir u Tokiju održi u Beogradu, shvatili su poentu celokupne moje priče i složili se sa tim, jer ono što sam rekao, nemogućnost i nedostatak vremena za rekuperaciju, odnosno odmor, nije bio moguć, i jednostavno mi smo na svetsko prvenstvo u Guangzhou u Južnu Koreju otišli sa trenutno
najjačim sastavom koji je bio moguć u tom momentu. Naravno da se to mnogima nije svidelo, ali jednostavno to je, da kažemo, jedan rizik koji je bio zalog za budućnost, koji će se kasnije pokazati kao ispravan, i jednostavno to je možda korak koji je mnogima smetao, ali siguran sam da smo uspeli na neki način da ispunimo zadate ciljeve. Istina je da je posle toga došlo evropsko prvenstvo u Budimpešti, gde smo mi, da kažemo, sa jednim nerešenim rezultatom zauzeli peto mesto, ali gledajući, znači, i lajke i maliciozne, da kažemo, izjave i sve ono što je usledilo, da je Srbija posle dugi niz godina ostala na dva velike takmičenja bez medalje je činjenica, ali ako se gleda sa druge strane zbog čega je to urađeno i na koji način je se išlo u toj nameri, mislim da je vredilo. Pa morati priznam da ne znam nikog ko nije bio sebičan toliko u stavu poput tebe, jer ti očigledno u tom momentu nisi bio sebičan, nego si video si budućnost, i to je ono što je tvoja vizija i ono što tebe čini prepoznatljivim, tako da to i s ovog mesta ono što mogu ti kažem kapa dole za tu odluku. A kad pogledamo onako istorijat neki, svako bi iskoristio najbolju ekipu na svetu koju ima da bi osvojio medalju i sebe na taj način pokazao, eto, kao ja sam osvojio još jednu medalju, ali ti si odlučio težim putem da dođeš do nekog cilja, da prosperiteta onoga što se zove vaterpolo igra u Srbiji. Pa ja sam uveren da ćeš i kasnije da me pitaš određene stvari, ali moram da te preduhitrim i već da odgovorim na pitanje, odnosno na ovu temu. Zanimljivost je da posle Tokija je bila neminovnost smene generacije, to je promena i odnosno podmlađivanje tima, ne samo reprezentacije Srbije, nego i ostalih reprezentacija. Mi smo o tome razmišljali odmah posle olimpijskih igara u Rio de Janeiro, gde se u suštini počeo stvarati tim za Pariz 2024. Jer za tim u Tokiju je tim bio već iskristalisan i određeni kostur se znao. Samo je trebalo dopuniti ili već uklopiti u određeni kalup. Tako da sve ovo što smo radili u suštini zalog za budućnost, kao što sam rekao, jednostavno sad kad se pogleda, naravno posle olimpijskih igara u Tokiju mi ćemo da imamo na neki način bezbolnu smenu generacija, gde će da uđu igrači koji su već stekli iskustvo velikih turnira, odnosno takmičenja. Pre svega mislim na svetski kup, svetsku ligu, a pogotovo to svetsko prvenstvo. I mislim da smo, neću da kažem da smo u prednosti u odnosu na ostale ekipe, ali ako ništa drugo, već smo napravili jedan mali sistem izmene i u suštini sada posle, da kažemo, Tokija treba da pristupimo isto tako podmlađivanju sa treće strane, to jest pravljenja, odnosno uhodavajući određene elemente i nove mlađe igrače, razmišljajući već o Los Angelesu 2028. Pa da, to je nešto što smo i pričali. Kada kažemo debitanti na olimpijskim igrama, to zapravo nisu debitanti, to su momci koji su već dugo godina u reprezentaciji i oni su prošli takmičenja, kao što je Strahinja Rašović, koji ne može, mislim, on jeste faktički negde debitant na olimpijskim igrama, ali neko ko je definitivno dugo godina tu u reprezentaciji. Pa da, to je činjenica i fakat, tu nema greške. I Strahinja, i Dedović, i Đorđe Lazić, i da kažemo, da, svi ti igrači koji su činili spisak kandidata, kojih je bilo 28, to moram da napomenem, za olimpijske igre u Tokiju, su prošli određene jake utakmice, a pogotovo i jaka takmičenja, i u tome u suštini draža možda, kao što sam i rekao, prednost srpskog tima. Kako ste se vi pripremali za olimpijske igre ovih godinu dana? Odnosno, tu je u Beogradu bio Vladimir Vujosinović, ipak neki članovi stručnog štaba nisu bili. Da li ste gledali druge utakmice, zapisivali? Kako su tekle vaše pripreme? Apsolutno. U toku sam bio svih dešavanja i naravno pratio
igre što naših kandidata, odnosno reprezentativaca, tako i ostalih timova koji pre svega su uklopljeni i da kažemo imaju više reprezentativaca u svom timu. Tu pre svega mislim na Barcelonetu, to jest na Olimpijakos, odnosno Brešu. Sigurno da su to bile izuzetne stvari, jer pre svega moralo je da se prođe prilagođavanje u bubble sistema kroz Ligu šampiona, što se kasnije videlo kroz turnire svetske lige, to jest završnicu, odnosno završnog turnira kvalifikacionog za olimpijske igre. Jednostavno to je, da kažemo, bio jedan vid pripreme, a to što sam sebe fizički zapostavio, kasnije sam platio, da ću prije odavno. A čekaj, kaže mi, deki, zanima me, znam koliko si posvećen vaterpolu, koliko živiš vaterpolo, ili imaš predstavu o tome koliko si odgledao utakmica, eto, u to vreme kada nisi mogao da budeš fizički prisutan na nekim mečima tamo gde su srpski reprezentativci, koliko si utakmica odgledao i koliko si dobio, da kažem, kaseta i nemam pojma, DVD-eva da pogledaš, da pogledaš učinak kandidata za reprezentaciju? Pa prvo, kaseti i DVD su odavno prošlost. Pa dobro, okej. Okay. Živimo stvarno u jednoj dobroj eri tehnoloških dostignuća, tako da se vrlo brzo dobijaju utakmice i mogu da se prati preko YouTube-a, Zoom-a, svega ovog. Jednostavno... Upuca si u mene, si sad. Da, jednostavno... Znam da ti je to slatko, dobro. Okej. Okay. jednostavno nemam uvid, ali sigurno da je stvarno veliki broj utakmica prošlo kroz moje ruke, i ono što je zanimljivo, uhvatio sam, da kažemo, jedan drugačiji, da kažemo, princip, jer ne moram da gledam utakmice u live-u, to jest u realnom vremenu, nego mogu da gledam ubrzano i na taj način da ubrzam i svoj rad, tačno da tražim ono što me zanima, znači od igrača više manje ili ponekad tranzicije, odnosno pojedinaca, ali sigurno da je veliki broj utakmica bio u pitanju. I naravno, ono što je bitno, sa svojim stručnom štabom normalno da sam u komunikaciji i mogu da mi ispričaju, odnosno da čujem od njih koje utakmice treba da se pogledaju, odnosno šta se novo dešava i koje su zanimljivosti, jer nemoguće sagledati čitav svet na dlanu. E, kaži mi, rekao si mi da to okupljanje u decembru, da je to u stvari bilo prvo okupljanje posle svega korone i one kvalifikacije koje su igrale za olimpijske igre, mislim, malo i sulud tajming za održavanje kvalifikacije za olimpijske igre, ali ti s taj moment iskoristio i okupiš reprezentativce. Ne znam koliko možda budeš iskren, koliko si bio, to je bilo prvo okupljanje, koliko si tada bio zadovoljan formom kandidata, da li ti se promenila percepcija onog pogleda 2020. kada si rekao, ok, bolje što se igraju u 2021. Da li si u tom momentu bio zadovoljniji onim što si video? Iskreno. Iskreno. Bilo je još gore. Bilo je još gore, a? Da. Jer sama forma nije bila zabrinjavajuća i upitna, jer igrači su uveliko posle, da kažemo, korone stekli jedan vid forme kroz treniranje, kroz klubove. Međutim, taj nedostatak okupljanja, odnosno bistvovanja zajedničkog, izgubio se taj, da kažem, osnovni princip rada, odnosno određenih taktičkih, a pogotovo tehničkih stvari. Jednostavno smo morali da krenemo iz početka, bukvalno od nule, znači kroz obnavljanje gradiva, a jednostavno poražavajuće je bilo i to da su se određene stvari totalno izgubile i uopšte nisu bili u percepciji igrača. Jedna od zanimljivosti, da kažemo, je ako smo dali datum završetka Evropskog prvenstva 26. januar 2020. do, da kažemo, svih tih priprema, odnosno pravog okupljanja koje je bio 14. jun 2021. Okay. Na primjer, jedan Nikola Jakšić je bio na 11 treninga. I to je stvarno za godinu, za skoro godinu i po dana, to je poražavajući informacija, i jednostavno sve je moralo brzinski da se odrađuje. Znači, od odmora do, da kažemo, fizičke pripreme, psihološkog momenta, pogotovo taktičko-tehnički stvari. Tako da smo jednostavno, rizikujući određene elemente, ušli u najprostije detalje pripreme za olimpijske igre, što je, verujem, svim reprezentativcima godilo.
Što manje priprema, to bolje, da? Da. E sada ide da malo pređemo u tu svetliju stranu. Koliko je kvalitet domaće lige i sama činjenica da je Radnički osvojio tu Jadransku ligu i te utakmice i sve što se dešavalo negde imalo neki dobar ishod, koliko je to uticalo da gledamo malo optimističnije ka tom Tokiju? Pa sigurno da kažem, oscilacije koje postoje godinama u domaćem prvenstvu se osvežio stvarno jednim velikim uspehom vaterpolo kluba Radnički, osvajanjem regionalne lige i sigurno, naravno i prvenstva, i sigurno je to veliki značaj i uticaj, da kažemo, tog nekog novog momenta koji je prisutan u domaćem prvenstvu, to jest u domaćim klubovima, da su se stvarno izdvojili klubovi koji imaju velike ambicije i postavili su stvarno ozbiljne ciljeve ispred sebe, ne samo ulaganjem, nego stvaranjem timova, a opet sa druge strane, stvaranjem timova to znači i usavršavanje mlađih kategorija, to jest mlađih igrača, što je vrlo bitna stvar. I verujem da će u budućnosti sa svim ovim divnim vestima koje imamo, plus organizacijom Final Eight od strane Vaterpolo kluba Novi Beograd, plus dobijanjem još jedne wild card za Vaterpolo klub Radnički u Ligi šampiona, to biti na još jednom većem nivou. Sigurno da su se izdvojili određeni klubovi i timovi gde ćemo stvarno u sezoni 21-22 imati klubski vaterpolo na svetskom nivou, što samim tim predstavlja i jednu stabilnost prema reprezentacijama. Da, ja samo bih da dodam, pored Radničkog i Zvezda Novi Beograd, koji su igrali sjajno u Evropi takođe, tako. Zvezda koja je stigla i do polufinala mečeva sa Solnokom u Kupu Len, Novi Beograd pre toga ispao u četvrtfinalu Vuljagmenija, već tada je nagovešteno da srpski klubovi imaju potencijala i da je to samo, se očekuje samo neka nagradnja onoga što je učinila prethodna sezona, gde smo zaista, makar ja lično, iznad očekivanja su bili rezultati koji su postizali srpski klubovi. Apsolutno, zato sam i rekao da je ova sezona bila stvarno osvežavajuća za domaće klubove i očekujemo normalno sledeća da bude iznad svih. Vratit ćemo se neki kasnije na neke druge teme. Ajmo sada pričamo o pripremama za Tokio. Znamo da je Savez ispoštovao sve i naravno i s ovog mesta isto pohvala Nacionalnom savezu, Vaterpolo savezu, koji je ispoštovao sve što se od njih traži, pripreme u Kranju, zatim ovaj turnir u Beogradu koji je bio fantastičan, zaista ste igrali i sa Španijom, Francuskom, opet se tu promovisala i neka mlada reprezentacija Srbije, verujem da je to i dobar deo i tvojih zasluga, znam koliko uložiš u to, u ono što se dešava u budućnosti, ali opet s druge strane, koliko si bio zadovoljan, jer nikad kraće pripreme za veliko takmičenje nisi imao. Mislim da su trajala 36 dana, što je, ne znam, za neka druga takmičenja bilo su i po 2,5 meseca i za olimpijske igre sve pripreme traju mnogo dugo. Ti si sada imao ograničeno vreme da pripremiš ekipu i da izabereš najbolje od svega. 36 dana sve zajedno sa odmorom. Sve zajedno sa odmorom. Da, s tim što kada se u suštini sve lepo isplanira, ima se velika podrška i pristupi se, da kažemo, celokupnoj ideji, ništa nije teško. Jednostavno smo stvarno imali sreću da nismo imali povređenih igrača, pogotovo igrača koji su dolazili iz napornih sezona, klupskih sezona i završnice samih klupskih, odnosno evropskih takmičenja. Ovo što smo u suštini rekli je zanimljivost da kroz celokupni pripremni period mi smo imali samo jedan zvanični turnir i to u Beogradu, slagaću dalje, od 4. do 6. ili 6. do 8. jula, gde su učestvovali, znači, reprezentacija Francuske, Španije i reprezentacija B, to je juniorska reprezentacija koja se sprema za svetsko prvenstvo. To je samo dokaz i činjenica da nam, da kažemo, praktično zvanične utakmice nisu bile potrebne, jer smo uspeli da kroz pripremni period imamo taj moment igre sa reprezentacijom Amerike, a kasnije smo to ispunili u Kašivazakiju pred tom olimpijskom ciklusu sa reprezentacijom Crne Gore. Osnova celokupnih priprema je obavljena
u Kranju u Sloveniji i to je, da kažemo, akcenat koji je bio možda i najzanimljiviji na koji sam bacio najviše vremena i truda. Mm-hmm. I svog mesta eto i da pozdravimo sve ljudi iz Kranja. Absolutno, i generalno ja Pazar koje je davno bilo. Ja sam to već uradio, naravno, mm-hmm. svoj pozdrav svim ljudima iz hotela Brdo kod Kranja, naravno sa bazena i svim stanovnicima Kranja koji su stvarno učestvovali da kažemo na ovom putu do zlatne olimpijske medalje. Negde ste rekli da olimpijski ciklus ne traje 4 godine, već traje čitav život. Pa ajde da mi malo pojasnite to na što ste tačno mislili. I onda to se nadovezuje i na priču, sigurno sam da ćemo kasnije to da povežemo, da ta smena generacija, zapravo znali smo da će to da se desi i da sad ove 4 godine nisu negde presudne, jer ti momci koji će biti kasnije tu su neko koje, momci koji su radili već na sebi i zna se verovatno već negde ko će biti. Pa prvo, svaki sportista koji odluči da bude sportista, znači to jedan prelomni trenutak u životu, to je negde 13. 14. eventualno 15. godina. I sigurno da stoji iza toga već stoje godine rada, ali to kad se odluči, jednostavno postoji jedan moment zbog čega si se odlučio. Da li je to uspeh nacionalnog tima ili veliki uzor pojedinca ili isto tima, i jednostavno to je taj trenutak. San svakog sportiste su olimpijske igre kao najveće planetarno takmičenje, i olimpijada jeste ciklus od 4 godine, ali ovo što sam rekao je veliko odricanje i muka, tim rečima moram da kažem, da bi se došlo do tog cilja. Šta znači priprema za čitav život? Znači, vi morate da prođete, prvo da trenirate naporno, svakodnevno, da imate odricanja i žrtvovanje, znači ne postoje ekskurzije, rođendani, izlasci, sve ono što, da kažemo, normalno dete ima u svom detinjstvu, maltretiranje od strane trenera, briga roditelja i sve ostalo, pa tek onda ide, znači, prirodna selekcija ili sistemska selekcija, pa borba sa samim sobom da se uđe u kadetski tim, pa u juniorski tim, pa u reprezentaciju, pa opet maltretiranje od strane trenera, pa opet učenje teorije, to jest fizikalija najstrašnija, pa tek onda da dođeš do možda do A reprezentacije, gde opet nisi siguran da ćeš biti u 13 koji putuje na olimpijske igre i da li će ta reprezentacija uopšte da se kvalifikuje na olimpijske igre. Mislim da sam u ovih nekoliko minuta objasnio celokupnu srž i mentalni sklop jednog kandidata, odnosno vaterpoliste za olimpijske igre i šta znače ove te olimpijske igre. Znači, olimpijske igre nisu samo svetlo i blještavilo zlatnih medalja, to jest organizacije, jednostavno to je mukotrpan proces gde si obično u mraku čitav život. I odabrao si posle te Španije, onako da kažem, svi smo odavde iz podcasta bili na toj utakmici protiv Španije, toj odigrane na bazenu Milan Gale Muškatirović. Možda nam otkriješ dileme, ako si hošt imao oko time ili si znao i pre utakmice šta će biti. Znam da je u konkurenciji, ovo sad si rekao i sam, da je čak 28 igrača bilo u konkurenciji za tih 13 mesta, što je jedan onako ozbiljna baza igrača koji si imao u glavi vezano za olimpijski turnir. Problem je što se tim iskristalisao mnogo ranije, zato što sam ja trebao do ponoći, do 4. jula da prijavim tim, tako da u suštini to se ne znalo. Znalo se, ja to. Okay. A da li su oni tad znali da su već prijavljeni ili... Ili si im rekao poslije Španije? Nadam se da nisu. Pa da se trude, možda. Nikom nije dojavio. Ništa, pre nego što krenemo da analiziramo i utakmice i sva dešavanja na olimpijskim igrama, ajde da pričamo o tom olimpijskom selu. Kako ste ih vi doživjeli, kakva je hrana bila, atmosfera, specifična je situacija bila u samom olimpijskom selu? To pitate prvo pogrešnog čoveka, to treba pitati nekoga sa drugačijim iskustvima. Meni su ovo 6. olimpijske igre, u suštini stalno posmatram kako je sve gore i gore. Sigurno da je to jedna stvarno za svakog sportistu planetarno najbitniji događaj.
ali u suštini sve u stilu hleba, igara i krvi, definitivno se svodi na komercijalu, novac i na biznis. Sigurno da ono što gledaoci pored TV ekrana ne vide, to je da su sami takmičari ozbiljno, ajde da kažemo, zapostavljeni kao u nekom drugačijem sistemu, ali opet to ne gubi draž celokupnog takmičenja. A što se tiče hrane, pa zavisi kako se uzme. Jednolično. To je sve relativno, da. A kako ste dojbili Japanci? Pa Japanci su u suštini jedna organizovana nacija koja kroz priču i sve izuzetno funkcioniše, znači kao, da kažemo, mravi, to sve stoji. Međutim, verovatno u tom nekom strahu od korone i pandemije bilo je normalno ozbiljnih rupa, a i iz priča sa strane primetili smo da određene stvari se nisu određivale jer verovatno nisu mogli da nađu radnu stagu, odnosno volontere, pa su bili priključeni ljudi iz ostalih zemalja, iz okruženja. Tako da je i to jedna zanimljiva priča. Mada, ako se pogleda da svetsko prvenstvo u vaterpolu treba da bude već u maju 2022. da su Japanci rekli da to nema šansa, i ti si im rekao da je Formula 1 otkazana. Samim tim to govori sve o njihovoj brizi, verovatno strahu od celokupne situacije. Da, disciplinova nacija, oni vode računa o tim merama, da. Možda više nego drugi. U okvireni u kvadratići. U okvireni u kvadratići. E, aj pre nego što pređemo na analizu olimpijskog turnira, možda, Vanja, prvo pitanje, nije bitno kojim redom vidiš kako god želiš. Pozdrav svima u studiju, pogotovo za bivšeg selektora. Jedno pitanje je da li je istina da je, pošto mu velika želja da učestvuje na zimskoj olimpijadi, već krenuo sa prvim treninzima i pripremama i da je njegova ekipa doživela već povrede na istima. A drugo pitanje je koliko Stefana Čirića Mitar ko mitar, ali nisi mi pustio sliku šta je bilo sa olimpijskim kandidatima za zimske igre. Evo je, to su kandidati za zimske olimpijske igre. Teško da će oni očistiti sneg. Pa šta ima vas dvojica, ono što se tiče Stefana, to je to, da? A samo pitanje je vezano za stvarno šalu koju mi imamo da između nas, naravno, da sada, pošto smo, da kažemo, se osvojilo dva olimpijska zlata na letnjim olimpijskim igrama, da je vreme da se posvetimo i zimskim olimpijskim igrama, koje je većina inače igrača inače i želja. Tako da imamo određene želje, uslove, neću da kažem ciljeve, to ćemo, do toga ćemo da dođemo, ali što da ne. A što se tiče samih priprema, sačekat ćemo novembar, tad se otprilike menjaju zimske na letnje gume, u stvari letnje na zimske, i onda ide antifriz i sve ostalo, tako da ćemo onda da odlučimo gde ćemo na priprema. A koji sport je pitanje, čekaj, nisam to otkrio? Pa to ćemo karling. Se dogovoriti, možda karling. Karling, što da, karling, da, da vidimo. Metlici. Da, s tim što će što je postavio pitanje, vjerojatno biti čistač. Sjajno. Deki, ajmo da prođemo malo kroz olimpijski turnir. Počelo je, pa slično kao i u Riju. U stvari, u Riju je počelo nerešenim rezultatom. Sada sam već zaborio da li je bila Mađarska ili... Mađarska pa Grčka, dva nerešena. Mađarska pa Grčka, dva nerešena, tako je. Proti Španije je jedna utakmica onako egal. U stvari, Španija je konstantno vodila, Srbija se vraćala. Veliki broj golova s obre strane. Obrana je zakazala definitivno. Kakav je bio onako tvoj utisak i o čemu si razmišljao u tom momentu? Kakva je atmosfera bila u ekipi posle, nije prijatno početi startom, mada vam, eto, nije to prvi put za ekipu koja je toliko osvajala? Iako su, da kažemo, sličnosti vezane između Rija i Tokija, velika je razlika. Jer Rio je, u suštini, sami znamo da je bio veliki pritisak i između nas samih koji smo ga i napravili, i s druge strane dva nerešena i posle poraz
od Brazila je učinio svoje da se ozbiljno zapitamo i da kažemo tresemo. Ovde nije bilo tako. Znači, posmatrajući i slušajući izjave koje smo svi davali pred odlazak na olimpijske igre, bilo je bitno u kakvom god maniru da se prođe grupa, a posle četvrtfinale stvarno je bilo sve jedno ko će da se nađe sa druge strane, to jest iz druge grupe. Sam poraz od Španije je pokazao određene slabosti, da kažemo, i nije bio toliko strašan, niti smo bili zabrinuti itd. itd. Posle u suštini bila utakmica sa Kazahstanom i možda bitnija sa Australijom, gde smo pokazali sve svoje odlike, i utakmica, da kažemo, sa Hrvatskom, koja opet gledajući nije bila toliko bitna, jer smo, da kažemo, prvobitni cilj ispunili. Ono što je bila alarmantna situacija je da se upali crvena lampica, gde smo morali u određenom momentu i da održimo jedan ozbiljan konstruktivni sastanak, je bila poražavajuća činjenica da smo na dve utakmice primili čak 27 golova, što nijedan tim iz SFRJ-a, SCG-a, a pogotovo Srbije, nije doživeo, da kažem. I jednostavno to je ozbiljna situacija bila, da se probudimo, odnosno da vidimo u čemu je problem. Problem je bio jasan, normalno, znači veliki broj primljenih golova, na koji način i zbog čega, i jednostavno uzroci su se znali, posledice su vrlo, vrlo karakteristične, i onda smo morali da pristupimo određenim stvarima, znači da ih uokvirimo, smanjimo, disciplinujemo, ili da dođe do konkretnog dogovora, što je prouzrokovalo stvarno jednom, neću da kažem buđenjem, ali jednostavno staroj igri Srbije, koja se uvek skoncentrisala na odbranu, pre svega na igrača manje, i mislim da je to i odlika svega onoga što je bilo protiv Italijana u četvrtfinalu. Ne smem da zaboravim da je utakmica protiv Crne Gore bila izuzetno bitna, ne rezultatski i važnošću na koga ćemo da idemo, nego jednostavno slanjem jedne poruke reprezentaciji koja nas očekuje u četvrtfinalu, i mislim da je to možda isto bila prekretnica zbog četvrtfinalne utakmice protiv italijanske reprezentacije. Dobro, negde smo sad pretrčali sve te utakmice u grupnoj fazi, pa se ne bih ni vraćala na Kazahstan i Australiju. Ne treba na Kazahstan, ali to je ovo što sam ja planirao minus dva sata. Tako. Znam, da, ali znaš što me zanima, deki, Australija recimo, znaš, to su ti sad neki momenti gde se vidi stav ekipe, ne samo ekipe, nego stav stručnog štaba ekipe, jer ste vi negde znali da je Australija verovatno i kvalifikacionu utakmicu za četvrtfinale. Pa onda imamo epilog svega, imamo to prvo poluvreme gdje protiv ekipe koje je ne samo ove generacije, nego i tvojoj generaciji znala da pravi probleme na velikim takmičenjima. Seća se mnogo utakmica dobijenih sa golom razlike protiv Australije, gdje dobijate poluvreme sa 10-1. I onda ti imaš potpuno običan gledalac koji nije u materiji i kaže sebi, aha, znači, pogledaj ovi momke kako sada, kada je važno kako odigraju odbranu i kako su fokusirani u utakmici koja je presudna za plasman u četvrtfinale. Da. Ono što smo pričali o posmatranju i gledanju utakmice, reprezentacija Australije bila jedna velika misterija, ne samo meni, nego svim trenerima, to jest ekipama, jer oni jednostavno zbog pandemije nisu izašli iz Australije godinu i po dana. Niti su imali određene zvanične utakmice, niti su se spremali na klasičan način kroz turnire ili određena takmičenja. Tako da, kao što sam rekao, bili su jedna velika misterija. Mogli smo da vidimo u suštini iz prva dva kola na koji način postupaju, igraju i koji su im definicije igre, to je koncepcija, a opet možda najgore po njih, a dobro po nas, je bio ova pobjeda protiv Hrvatske. Dva dana ranije. Gde smo u suštini shvatili ozbiljnost situacije i morali da imamo totalno drugačiji pristup. Samim tim, ovo što si rekao, da tradicionalno, ne mogu da kažem loše igram, ali rezultatski
neizvesno sa Australijom decenijama. Mislim da je sve u suštini bilo do stava, odnosno do pristupa i od samog početka utakmice, znači od prve sekunde, jednostavno jednim sjajnim pristupom i malom zategnutošću u odbrani, mislim na odbranu pre svega kao takvu, pobednik se već rešio u prvom poluvremenu. Pre nego što pređemo na to polufinale, pošto si ti onako išao redom već preskočio, ne mogu da zaobiđem i tu Crnu Goru, da. Vezano za onaj stav koji sam ti rekao i pre emisije, koji je meni zaista fantastičan stav srpskog vaterpolo tima, koji nikad ne bira protivnik, igra svoju igru, želi da sa dobrom atmosferom uđe u četvrtfinale bez obzira koje sa druge strane bazena, i onda dolazi Italija. Ne znam kako tebi deluje, meni deluje utakmica sa Italijom preslikana utakmici iz Rija, manje više kao da sam gledao reprizu onoga što je bilo u Riju. Prvo poluvreme za udžbenik je obrana napad, i čak mi delovalo onako sa strane kao lajku da ste u drugom poluvremenu čak imali, eto, dovoljno onako lufta da malo se i odborite vezano za igru napadu bez forsiranja, fokus na obrani, i deluje kao jedna rutinska pobeda, a pričamo o četvrtfinalu olimpijskog turnira. Pa dobro, sami smo rekli, u suštini reprezentacija Srbije nikad nije kalkulisala nitić, barem dok sam ja tu. I kao što sam rekao, utakmica protiv Crne Gore je bila bitna kao davanje poruke da smo mi izabrali protivnik u četvrtfinalu, to jest Italija. Mm-hmm. Znači, samo pobedom protiv Crne Gore mi smo izabrali protiv koga ćemo da igramo u četvrtfinalu. Što se same utakmice tiče, ona je rezultatski izgledala na Rio, ali nikakve veze nema, jer mi smo Italijane u Riju pobedili u prvom poluvremenu, da kažem, jednim neverovatnim ritmom, što smo i nazvali tsunami, a sad to nije bitno, a ovde smo se jednostavno branili. I u suštini u tome je razlika. Znači, iskorišćavali smo na sve načine ostvarene prilike, to je šanse, ali smo se branili onako kako samo Srbija u suštini zna. I nije tu sad problem tri igrača manje, to je u suštini odraz Italijana i njihovog pristupa toj utakmici. Jer odbraniti se sa tri igrača manje, ipak mislim da je veliki uticaj i napada. Tako da ne možemo toliko da budemo ponosni ili da kažemo kako smo odigrali tu odbranu, ali mislim da je većina velika krivica tu italijanskih reprezentativaca, ali samim tim i to govori način, odnosno u pripremi, to jest pristupu čitavoj toj utakmici. A opet ću da se vratim, mislim da je ozbiljna psihološki moment u pripremi bila naša utakmica protiv Crne Gore, ne samo davanje sigurnosti našim igračima, nego ono što sam rekao, slanje poruke italijanskim igračima. Pa dobro, aj kaži mi sad pošteno, ajde, da ne budeš skroman. Da li si nekad neko branio sa tri igrača manje? Si vidio nekako? A to ne znam, stvarno ne znam. Stvarno ne znam. Pa da smo trebali da uzmemo loptu da im damo, aj ponovno. Ništa, ja se izvinjam, moram da se vratim na tu utakmicu s Crnom Gorom, trajećemo ipak 2 sata, moram da vas razočaram, ali ja sam našla negde podatak da od 2014. godine nije bio tako ubedljiv rezultat kao što je bio na toj utakmici. Sami ste istakli važnost te utakmice samim tim što je pred četvrt finale. Bilo bi dobro kad bi mogli možda negde da prokomentarišete vi tu reprezentaciju Crne Gore, čini se kao da se mnogo više očekivalo od te reprezentacije. I to nije loše da se gledamo u regionu, da isto tako kažeš i za Hrvatsku isto. Pa ne mogu da budem, da kažem, kritički nastrojen prema reprezentaciji Crne Gore, jer oni su imali svojih pehova i svojih, da kažemo, situacija gde igrači koji su neminovno trebali da budu tu su bili ili povređeni ili nisu učestvovali u samim pripremama. Mi smo se spremali sa Crnom Gorom i Crna Gora je jedna izuzetna reprezentacija, pre svega isto kao da kažemo na neki način i za razliku, kao i ostali imaju izrazite pojedince, ali ono što ih krasi je neverovatno disciplinovana igra, gde su u suštini na moment i pokazali jednu ozbiljnost i da kažemo sigurno da su jedni od pretendenata na jednu od medalja. Mislim da utakmica protiv Srbije nije
realna, kao što nije ni, ni rezultat, jednostavno se tako potrefilo i dogodilo, ali moram da kažem, kogod da je očekivao više, mislim da je to glupo uopšte pričati ili, ili komentarisati, pogotovo sa moje strane, jer ko zna šta bi se desilo i sa nama, pogotovo ako da smo igrali, evo sad ću da kažem, ono što sam rekao, naši strahovi da se olimpijske igre ne održe 2020. šta bi pričali o reprezentaciji Srbije koja je u tom momentu mogla da bude i deveta. Tako da, jeste stvar igre, ali sigurno da je i pitanje onog drugog sa druge strane, odnosno od pitanje protivnika isto. Tako da nerealno je da ja pričam o Crnoj Gori, pogotovo što ne mogu da budem objektivan, to moram da kažem i da priznam, ali sigurno da mogu da branim i da nisam kritički nastrojen, jednostavno nisu bili u najboljem sastavu, jesu verovatno u najboljem trenutno, ali sigurno da nedostatak 3 ili 4 igrača bi bilo totalno drugačije. Ono što je zanimljivo za Crnu Goru je da imaju izuzetnu budućnost jer imaju mlade igrače i siguran sam da će u narednom periodu opravdati sva očekivanja, odnosno sve ono što se očekuje od njih. Hrvatska? Hrvatska u suštini nije uzela medalju, sigurno da je to možda, da kažemo, jedan neuspeh ili peh, ali je jedna izrazito, da kažemo, jaka reprezentacija, slična našoj, na svim, da kažemo, pozicijama, ali u suštini to je ono čega se plaši svaki igrač, odnosno svaki trener reprezentacija, to je čuveno četvrtfinale. Znači, ili si pukovnik ili pokojnik, jednostavno kad se pogleda ova ta situacija, jednostavno izgubio si jednu utakmicu koja je izuzetno, naravno, bitna i odskočna daska za sve ostalo, ali mislim da su trenutno tu gde jesu i mislim da i oni imaju kvalitet u budućnosti, jednostavno vidjet ćemo kako će da se obnove, oporave i što je najbitnije, kao domaćini očekuje ih Evropsko prvenstvo u Splitu u sledeće godine, gde sam siguran da će morati da se konsoliduju i da, da naprave rezultat. Ide polufinale Španija, večito se priča o toj nepobedivosti, mi smo negde uspeli, rezultat 10-9, definitivno prekretnica meča jeste bio taj VAR, gde se u nekom trenutku, ja uvek volim da kažem, probudio taj srpski inat i, i od, od tog trenutka je sve krenulo na bolje. Kako vi sada sa ove tačke gledišta gledate na tu utakmicu? Kako je vama bilo da gledate sa te strane, pa reći ću, nepravdu tog VAR sistema? Pa evo, vi prokomentarišite možda najbolje. Utakmica sa velikim oscilacijama, nažalost. Znači, mi smo dobro krenuli iz nekoliko nepromišljenih, odnosno situacija na koje nismo obratili pažnju. Ovo je vaterpolo igra gde u suštini stalno glava treba da bude iznad vode, ali određeni trenuci su bili vezani za to da nismo spremni. Baš je Paja, baš to je rekao, u suštini prvi go iz kontrafaula gde naše kontrafaulu koji je bio, gde je reakcija španskih igrača nevjerovatno i smanjio rezultate. Sad je pitanje, a zašto moji igrači nisu imali, odnosno nisu reagovali za odbranu? To je to. Tako da to su te, da kažemo, oscilacije. Španija je jedan protivnik koji pokazuje svoje kvalitete još od 2018. godine i sigurno da pravi da je pravila i pravi će velike probleme reprezentaciji Srbije, ali moram da napomenem i reprezentaciju Hrvatske, baš zbog toga što sam malo pre rekao da na neki način Srbija i Hrvatska igraju sličan vaterpolo i možda nam ne odgovara njihov sistem igre, španski, taj pokretljivi, brzi pressing, vraćanje nazad, odnosno večita brzinska aktivnost, a sigurno da ne mogu da kažem da li je prekretnica VAR, ali moment je u suštini gde srpski reprezentativci u vaterpolu se od malih nogu uče da na nepravdu, odnosno na određene stvari ne reaguju jednostavno, nego da nastave
ovaj sa igrom. Znači, sudija nikad nije, niti će da promeni svoju odluku, jednostavno na taj način ne bi trebao da te nervira. Ono što je zanimljivo je, mi idemo totalno suprotnom tačkom gledišta, da samim tim što ne reaguješ, nerviraš sve one koji pokušavaju da ti nanesu nepravdu, da ne kažem da te kradu. I to je moment gde na taj var koji je verovatno napravljen da bi varao, što kaže Stefan Mitrović, dolazimo do situacije buđenja i tog, da kažemo, jednog napada adrenalina, gde reprezentacija Srbije kreće da igra, a reprezentacija Španije jednostavno staje. I to je možda prekretnica. Činjenica je da je pobedonosni go remek delo individualnog kvaliteta i tu nema nikakve priče, i to je stvarno vrhunski go i, da kažemo, velika pobeda, ali kad se pogleda u suštini moment, da kažemo, gde su i reprezentativci Španije prestali, da kažemo, da napadaju, odnosno da igraju, to isto dovodi do momenta celokupne priče. Iz toga moram da nastavim, zato što reprezentacija Španije sigurno zaslužila medalju, ali iz tog pre jednog emotivnog pražnjenja, odnosno poraza, nisu mogli da se izdignu iznad sebe i jednostavno zbog toga su doživjeli poraz od Mađarske, koja se opet od tog poraza verovatno brže oporavila i ušla mnogo bolje u tu utakmicu za bronzanu medalju. Sama utakmica, da kažemo, i sve ono što protiv Španije, i sve ono što je izašlo i proisteklo iz nje, samo jedan podsticaj, odnosno motiv više za reprezentativce, a u suštini sama izjava emotivna Mandića govori sve, jer jednostavno više nije htio da ćuti. E, pazi, sad u sekundi dok si ovo pričao, sad skačem, ne skačem u stvari sa teme, nego mi je prošlo kroz glavu da te pitam još neke stvari vezano za Španiju. Opet, deki, pravim paralelu, mene je završnica utakmice strašno podsjetila na Budimpeštu. Ti naravno pamtiš sve i bio si akter. Ja sećam te Budimpešte, Španija Srbiji dala jedan gol u drugom poluvremenu. U toj posljednjoj četvrtini meni je Španija delovalo kao da ne znaju gde im je levo, žargonski rečeno, da je Srbija kontrolisala uz taj VAR gol. Sećam se tog gola kada je Bane izašao na centra pa nije uspeo da uhvati loptu, da odbije tu loptu, pa je centar dao gol na prazan. Delovalo mi je kao da se, bez obzira na taj VAR, neću te terati priču o suđenju i ne radiš to nikada, i to je ono što sam ti rekao, kapa dole tebi i igračima što ne reaguju na te stvari, ali mi je delovalo, bez obzira na rezultatski deficit, da se Srbija sve pita, baš kao što se pitalo Budimpešte 2020. Samo nije bilo, eto da kažem, te završnice. I drugi pitanje, da li si znao kada je obranjen napad za 9-9 da će Fića šutirati onaj posljednji napad, jer delovalo je možda, pogotovo u snimku, kao da se meračio od starta napada da će tu akciju da završi tim nekim idiotskim rešenjem šutem. Ba, da krenemo iz početka. Ajde. Sličnosti između Budimpešte i Tokija postoje. Jedina stvar je što smo u Tokiju imali realizaciju, a u Budimpešti jednostavno nismo imali realizaciju. Mi u suštini smo primili 7 golova, da kažemo samo jedan u drugom poluvremenu, pričamo o Budimpešti. Ali jednostavno nismo imali realizaciju i zbog toga smo završili na peterci. A što se tiče pitanja za Fiću, to treba njega da pitate, jer on je bio toliko umoran, da kažemo, i isceđen da je tražio izmenu. Međutim, ja mu nisam dozvolio, rekao sam mu još jedan napad, pa makar crko. I to je u suštini to. Da, sjajno. Pa to je taj napad, neče tamo. Da. Sjajno. Ništa, idemo sada na to finale. Grčka, Grci su se vraćali u nekoliko... E, pre nego što počnemo finala, kaži mi, odakle ti ideja za onaj video, snimke porodica, priprema za Grčku? Jel si tu ideju imao u Beogradu ili ti se ona javila u Tokiju? Znam da je bilo vrlo emotivno, pričali su svi igrači. To je još jedan onaj pokazatelj koliko ti vodiš računa o svim detaljima i nešto zaista nevjerovatno. Ta ideja je zapisana u svešćicu još pre godinu i po dana. To je moj
pomoćnik Stefan Ćirić zna jedini i ta ideja je znači još pre godinu i po dana. Za ostvarenje jedne ideje u suštini treba vreme, mesto i da se situacija namesti. Znači, trebalo mi je to finale. Da. Samo. Ali je snimljeno ranije ili je snimljeno... Ne. Snimljeno je odmah posle... Polufinala. Odmah posle polufinala i stvarno reakcija svih i roditelja i supruga, odnosno devojaka, igrača je bila fenomenalna i stvarno su reagovali vrlo brzo. Moje je bilo samo da napravim redosled na koji će, po kom će u suštini ići. Eto, to je to. Bilo suza, jeste? Da, ali bilo i smeha. Bilo je zezanje. Sjajno. A kaži mi ta grčka pričali smo i pre podcasta, Grci su zaista pokazali karakter i vratili su se, u suštini tri puta su se vratili i ono sada čuveno što ide po društvenim mrežama, nemojte da me nervirate, onda je tvoja reakcija kod timeouta na 7-7 kada su dali Grci tri brza gola realno i vratili se od 7-4 na 7-7. Aj malo, kako si doživeo, kako si preživeo utakmicu? Pre samih olimpijskih igara pričali smo da postoji 9 reprezentacija koje mogu da osvoje medalju. I nismo se šalili sa tim, stvarno smo bili ozbiljni. Grčka je definitivno reprezentacija koja je zasluženo došla u finale i uz reprezentaciju Španije su pokazali stvarno jedan ogroman i visok nivo vaterpola na čitavom turniru. Znači nisu iznenađenje, pogotovo što se gleda kako su odigrali turnir u Debrecinu svetske lige, ono evropski da kažemo nivo i par turnira, odnosno i sam start olimpijskih igara. I jednostavno, kao što sam rekao, došli su tu zasluženo, ali imali su samo jednu prepreku, a to je ne reprezentacija Srbije, nego jednostavno statistički podatak protiv reprezentacije Srbije, gde oni nikad nisu pobedili reprezentaciju Srbije i mislim da je to ozbiljna činjenica koja je njima radila u glavi i o glavi. Sama utakmica je u suštini krenula i tekla tokom kako smo zamislili, međutim znali smo u suštini odakle nam preti najviše opasnost, znači od postavke Grka u napadu, znači u toj lepezi gde većina isključenja ide preko centara, pa pogotovo i bez lopte i brzim ubačajem, znači posle isključenja davanje golova, gde smo morali da budemo fokusirani i skoncentrisani na te stvari. Ono što je zanimljivo je da bek, znači desnorukom igraču mora da stoji sa leve strane da bi se određene taktičke varijante koje smo pričali ostvarile, a meni je bek sve vreme išao na desnu stranu i totalno mi razvalio koncepciju gde smo u suštini dobili ta tri gola i zbog toga je u suštini bio time out. A to nemojte da me nervirate, u suštini izvučeno iz konteksta, jer postoji rečenica pre toga, stanite mi više na levo rame, nemojte da me nervirate sa tim desnim ramenom. To je to bilo. Eto, to je to. Pa da, tri gola sa desne strane, da. Zbog čega niste tražili time out minut pre kraja, pošto smo negde navikli da kada je rezultat izvestan da uvek sledi neka poruka? Šaljiva neka poruka. Razmišljao sam o tome i iskreno dobio sam čak mali ukor od igrača starijih koji su se na posle finalne utakmice oprostili, jer su i oni očekivali da ću da tražim time out i da dobiju aplauz, da budu ispraćeni na način kakav im i doleko je. Ako već nisu dobili srce, želudac, bubrege i pre svega moje suze, onda neka im i taj aplauz. Dobro. Nisam hteo, jer bi se to verovatno na pogrešan način razumelo kao omalovažavanje protivničkog tima i pre svega protivničkog trenera i nisam hteo nikako da ulazim u te faze polemike. Jednostavno ja imam veliki respekt i poštovanje prema Vlahosu i jednostavno to nisam mogao da uradim, pogotovo što mi je pred utakmicu rekao da mu je izuzetna čast što igra finale olimpijskih igara protiv reprezentacije Srbije, jer mu je to u suštini poslednja utakmica kao trener reprezentacije Grčke. I stvarno zbog toga u suštini nisam
ne da nisam razmišljao, nego nisam hteo da zovem taj čuveni timeout. Sećaš se da si 2014. godine po povratku iz Budimpešte rekao da ima vremena za slavlje i za skok u bazen. Moram te priznam da sam iskreno očekivao, s obzirom da se oprašta ova trofejna generacija, očekivao sam tu bazenu, ali kad je to vreme za skok u bazen? Da budu, da nisam puno gaći ovaj put. Nisi puno gaći, to je razlog, a? Da. Dobro, u tvom stilu odgovor. Možda treća sreća. Opa, idemo na pari, znači, to bi se dopada. Ma bro, Mađari su bili tri puta zaredom olimpijski šampioni, što i mogu bude Srbije. Što ti ne podsjećam? Da te ne... Da te, znam, bio sam ja o toj Atini, da. Znam, neću te podsjećam, izvini. Ovog puta ne pričamo o Atini, obećavam ti. Kakav je osjećaj bio posle te utakmice? Negde sigurno da vam je prvo prošlo kroz glavu to da tih sedam momaka se oprašta. U tom trenutku je bila priča da i Bane Mitrović uvek odlazi. Je bila, da uvek je bilo šest, s tim što Bane je imao dogovor sa mnom i on je to znao u suštini, ali novinari nisu znali pa su stalno potencirali sedam. Dobro, to ćemo posle. Da. Pa ništa, evo, kakav je bio taj prvi osjećaj? Isto kao i posle svake velike utakmice, izuzetno prazan i nekako, ne znam, ono, cilj je ispunjen i to je jednostavno jedna praznina ozbiljna i nevjerovatna glad i želja za cigaretu. To, a? I rasplakali su te lepo. Ovaj. Ono, nisam te video tako emotivnog kao na aerodromu u Beogradu. Pa dobro, zamisli šta je bilo u avionu. Mogu da zamislim šta je bilo u avionu, ali opet ta emocija, pa. Mitar je opet poveo ono, sada dio i tu se onako puklo je sve. Da. Jednostavno, to je to, u suštini. Nije to samo, da kažemo, i pesma i to, nego jednostavno, to je jedno novi životni, da kažemo, deo, nema, to je gotovo. Gotovo je sa tim i u suštini okreće se drugi list i jedna epoha je završena i u suštini ne treba žaliti za njom, ali je da. U suštini možemo kako bih se izrazio, pustiti suze za nečim što ga više neće biti, normalno. Naravno, ne treba žaliti jer je bilo predivno, ali možemo da ga oplakujemo i jednostavno uvek ćemo imati sećanja koja su ozbiljno zabeležena. Da, ja znam, mislim, ja sad malo skačem, nije baš ovo po nekom konceptu, ali znam koliko si emotivan čovek generalno. Kad kažeš ono, ne znam, Andrija Prlinović, Filip Filipović, Stefan Mitrović, Mića Aleksić, Duško Pjetlović, Gojko, znaš, šta ćeš prvo da pomisliš, kakve ste veze ostvarili ovako i kao ljudi, da li ima neki poseban moment koji ćeš onako da apostrofiraš ili se to onako ili iz godine u godine, svaka godina bila neka nova lepa priča. U suštini, gledaoci, slušaoci, svi neće verovati šta budem pričao sada, ali jednostavno svaki trenutak i svaki moment je obeležio njih same i moj rad sa njima. Znači, to samo ljudi koji su fizički bili prisutni na treninzima i na takmičenjima znaju o čemu pričam. Jer to su, da kažemo, ne samo anegdote, nego i priča, odnosno komunikacija i taj vid, da kažemo, zajedništva, a pogotovo moram da kažem tu reč, nema veze, oprostit će mi, zajebancije koja je obeležila stvarno tu generaciju. Tako da, jednostavno, to je to. Uh-huh. Vanja, ajde mi pusti video, pusti mi onog u šorcu, u majci. Da ne kažem ko je. A ne, drugi. Sve svima, veliki pozdrav. Pitanje se, Deki, da li se sjećaš ko ti je kucno na vrata u kazanju i ostavio nešto ispred vrata i onda ga nije bilo? I drugo, Deki majstore, pa ti si Bog. Vidimo su ti tu. Pozdrav ljudi. Manda.
Tek se probudio. Dalje spavao? Moguće da nije, ne znam. To o, šta pa da odmore, možda li što hoće. Kakva noć je bila. Kralj. 2015. kazen, ko ti je ostavio ispred vrata? Šta ti je ostavio? Ostavio neke poklone silne, da brže i bolje provedem noć u analiziranju utakmice. To, šta reći za malo, to je to. Lepo, zanimljivo. Da, dobro, Mandu imaš i ovaj u budućem periodu. Da, tako je. S tim što se samo plašim da se nije zadovoljio, pa da ne bude znaš, presit sam svega. A ne znam, ne deluje mi tako. Pa nadam se da neće. Ne deluje mi tako. Dobro, ajde, vidjet ćemo. Ti to znaš bolje nego mi. Pre nego što krenemo na to slavlje, ajde da mi malo još ispričaš o tome, da li te nešto iznadilo na igrama, neki tim, pričali smo o tome koliko je Japana tipična reprezentacija, to smo govorili tokom onog prošlog podcasta, neki igrač koji ti se onako dopao, a da je iz drugog tima, šta si video, da li si video nešto novo u odnosu na neke ranije takmičenje? Pa novo u suštini ništa, da kažemo, nije bilo što nije ranijih godina, sem ritma i tako dalje. Ono što smo pričali je da Japanci sigurno mogu da budu potencijalna opasnost za određene timove, što se i pokazalo, pre svega rezultatski, oni su kasnije pukli, jer takvim ritmom ne može da se igra jedan turnirski sistem. Znači, može da se igra prvenstvo i to, ali turnirski sistem ne može, retko ko može da izdrži takav ritam. Iznenadio je recimo grčki golman koji je bio stvarno na nivou zadatka i mislim da je to najbitnije, naravno određeni grčki igrači, tu nema greške sigurno, a opet tvrdim i kažem da Grci svojom igrom uopšte nisu iznenadili, tako da neki noviteti nisu bili. Ono što je zanimljivo je da stalno pričamo o promjeni pravila. Stalno pričamo, znači, bilo je 12 plus 1 igrač, znači većina ljudi, odnosno trenera, je prihvatilo da igra bez drugog golmana i u suštini sve se svelo, nažalost, na igrača više manje. Eto, to je recimo utisak koji je poražavajući, veliki broj isključenja bez lopte i mislim da su to neke stvari koje su prevladavale na ovim olimpijskim igrama. Naravno, ko se prvi prilagodi, odnosno ko napravi taktičku varijantu svega toga, je u prednosti. Ali mislim da nije bilo nekih većih, pre svega, iznenađenja, a neko da se u suštini da je neko iznad očekivanog, to se zna po statističkim podacima, jednostavno ne mogu da kažem za određene igrače, pogotovo što su dvojica mojih. A pre nego što sada pređeš ti na taj tvoj blok, nadovezujući se na ovo Dekijevo, meni ortodoksna glupost tih 13 igrača, svi kolektivni sportovi povećavaju broj igrača koji odlazi na velike takmičenja, imaš problem ogroman sa oporavkom igrača, ne samo ti, nego generalno svi selektori vaterpolo reprezentaciji, imaš moment u kome se odričeš logično golmana, jer ne zaboravimo, Srbija je protiv Španije završila bez petorice igrača u utakmicu koju su imali tri lične greške. Znači, to je zaista nonsens i ti nemaš onda mogućnost u nekog biranja. Kako gledaš na sve te stvari, jer to je nešto što sigurno utiče na kvalitet, utiče na potrošnju, da ne govorimo o tome da vaterpolo najbolji igrači na svetu odigraju godišnje, ja ne znam koliki broj utakmica, poput NBA-a, to je domaće prvenstvo, igraš, ne znam, regionalna takmičenja, evro takmičenja, i onda odeš na najveće moguće takmičenje i tu si limitiran sa brojem igrača. To je ne nonsens, nego to je, graniči se sa ludilom. Da, igraju ko NBA igrači, nisu plaćeni koji, ponovit ću tu rečenicu. Da. Pa nek mi zamere isti oni koji su mi zamerili prošli put. Nije u tome stvar. Stvar je što se stalno priča o promenama pravila, ali ne dolazi nikada do priče, odnosno određene saradnje, pre svega sa onima koji su možda i najviše zaslužni u suštini za današnje vaterpolo, a to su treneri.
Jer svi treneri na svetu trebaju da budu uključeni u određene stvari kod menjanja pravila, ako ništa drugo da uđemo u neku diskusiju i o tome da pričamo, odnosno da stvorimo filozofiju da li može, ne može i šta, koji su problemi. Posle toga, a što se ne bi uključili igrači? Pa, ako ništa drugo, pa ti igrači isto moraju da budu uključeni u čitavu, da kažemo, situaciju sa celokupnim vaterpolo svetom. Jer ko će da zna, ako ne oni koji su lično u bazenu, jer ja kao trener ne učestvujem, a izgubio sam odavno igrački osjećaj, tako da i njih neko treba da pita kako se osjećaju, koji su to pulsevi, kako se oporavljaju, na koji način, kalendar koji je katastrofalan, znači od domaćeg prvenstva preko evropskih klubskih šampionata odmah skačeš u reprezentativne gaće, dva velika takmičenja, nekad i tri godišnje, mislim to su katastrofalne stvari i niko ne pita, em igrače, em nas. A mnogi treneri u suštini će da se slože da imamo predloga koji nikad nisu u suštini ušli u raspravu, određene stvari jesu, ali jednostavno to mora da se promeni pod hitno. Nije stvar više 12+1, jer se već uveliko priča da će u Parizu sigurno biti 11 igrača. Poslednji put 11 igrača je bilo na olimpijskim igrama u Moskvi 1980. godine. To je pre 41 godinu. Da je vaterpolo bio, svo poštovanje i prema tim generacijama i svemu, bio je mnogo sporiji, usporeniji, nije funkcionisao na ovaj način. Profesionalniji je danas, brži, ako ništa drugo, i povrede su drugačije. Znači, to su stvari koje su katastrofalne. E, sada dolazimo do suštine problema, a to je, ok, prihvatili smo pravila, prilagodili smo se pravilima, pa zašto se one ne ispoštuju? Nego su uvek pravi, znači, totalno različiti i drugačiji kriterijum kretanjem sa bilo kog prvenstva, dalje evropsko, svetsko ili olimpijske igre, znači kriterijum suđenja je jedan i puf, odmah se promeni od strane, da kažemo, ako je nekome bitna utakmica ili, ne daj Bože, četvrt finale i polufinale. Znači, to su stravične stvari. Pa ne mogu ja stalno da se prilagođavam iz dana u dan. Mislim, ajde da rešim određene stvari, takve su kakve su. Znači, nije isto što protiv Španije u polufinalu reprezentacija Srbije ima 20 isključenja i reprezentacija Španije ima 20 isključenja. To nikakav problem nije. To neko kad pogleda statistički reći će ujednačeni kriterijum suđenja. Pa nije. Na koji način sam dobio ja, na koji način oni. Mislim, na to može da se obrati pažnje. Sad sam ja dao bezvezni primjer, ali si rekao koliko je igrača završilo. Pa završilo je i Španiji isto to. E sad zamisli situaciju sa 11 igrača isto tako i kriterijom suđenja. Mislim, da. Pritom su milijardu isključenja bez lopte, bez ikakvog razloga, niko ne zna ni zbog čega, a opet sa druge strane se poštuje i gleda sasvim nebitne i druge stvari. A znaš onda kako tek onda izgleda nama koji nismo igrali vaterpolo, recimo, koji nemamo tu stranu, znaš, nemamo tu sportsku stranu da možemo nešto da predvidimo, znaš, a to je nešto što se zove ona tema približavanje vaterpola. I znam na čemu ti insistiraš stalno i popuno se slažem sa tobom vezano i za nas koji se bavimo i komentarisanjem rad stručnog konsultanta koji bi to pojednostavio, ali imam utisak, Deki, da u nekim situacijama čak ni vi koji ste unutra neke stvari ne možete jasno da definišete, prepoznate upravo zbog toga što postoji ta neka nedoslednost kada govorimo o tumačenju pojedinih pravila. Ma vidim da šta, u pravu si, ali ja ću da kažem sad jednostavno, nema veze što ću izreći ću nešto što će da kažem i mene da spusti. Ja nisam, recimo, znao da postoji pravilo gde ti možeš da zameniš, postoje kapice, crvene kapice, znači od broja 2 do 12, gde ti možeš da zameniš golmana igrača, ali je bilo priče samo u slučaju koliko ti se golman povredi. Međutim, dogodi se da španski trener ženske reprezentacije 24 sekunde do kraja kada gubi utakmicu, ubaci umesto golmana igrača i ide u napad s igrača. Što se dogodilo posle protiv nas. Ali ja to nisam imao pojma. Ja sam pričao sa određenim selektorima drugih reprezentacija, ni oni nisu imali pojma. E sada, to jeste napisano, ali nigde nije rečeno.
I rečeno je na ovaj način, kao što sam rekao, mi smo imali neke Zoom konferencije gde se više pričalo o Parizu nego o Tokiju, pa smo pričali o tome baš da će prvo reprezentacije morati sami da kupe, odnosno da nabave crvene kapice, što je nebuloza, pa odjednom postaju crvene kapice na olimpijskim igrama, će biti olimpijski, na olimpijskom turniru će odjednom biti crvene kapice od 2 do 12, a igru si svetsku ligu pre dva meseca, u stvari pre mesec dana, pa toga nije bilo. Sad si mi uhvatio, znači sad sam izgora. I nemoj da goriš, molim te. Kako se zove? Čekaj, nije mi to bila namera. I u suštini, to je poenta, znači, dolaziš na olimpijske igre, ne, siguran sam i moja krivica. Zašto nisam znao to pravilo? Nevjerovatno je da, ajde, ja gledam sebe da sam ja lud ili glup, što verovatno jeste, ali i drugi isto selektori nisu imali pojma za to pravilo. Pa, pazi. Nevjerovatno je. Ja sam do sada viđao golmane kako ok, znamo da golman sam može da pređe polovinu bazena i viđali smo golman da učestvuje u napadu. Jest. A znaš da ja pojma nisam imao u polufinalu da je ono bio igrač španski, a ne golman. Da je sedmi igrač bio igrač, nisam imao pojma. To je prvi izveo na olimpijskom turniru Miki Oka, trener ženske španske reprezentacije. Se nevjerovatno. Da. To su zaista nevjerovatne stvari, ali dobro, ajde da te... da ne rasplansavamo strasti dalje. Saro, ajde, šta si ti htela sad? Uvijek me je zanimalo koliko je teško uspostaviti autoritet u ekipi gde ste negde sa tim igračima vi bili u tom apazenu, a sad ste sa druge strane. Pa dobro, mislim da je to stvar poštovanja obostranog. S druge strane, ja sam uvijek stariji, bit ću stariji od njih. Iako mogu mnogo toga da iskoriste u negativne svrhe, baš zbog toga pošto sam igrao sa njima. Dobro, ja sam ti pitao toj neraskidivoj vezi sa tim momcima i o tome kako ćeš ih pamtiti, to si rekao u principu i zaista mi je jako lepo kad vidim koliko ima poštovanja obostrano i ovo, upravo ovo što sada vidimo, oni su svi na odmorima i ovaj momki koji... Pamtit ću ih po pesmama njihovim. Pa tako je, pa Mitra pogotovo. Ali kažem ti, na šta mi je poenta, znaš, nalazim ih negde na odmorima i kažem, deki je gosti, oni, evo vidiš u kakvom stanju Manda, odmah šalje poruku i tako, znaš, to je opet... Evo da mu kažemo, nije farbo prozor. Farbo prozor. To je dokaz nekog poštovanja i te veze koji ste napravili međusobno, što je zaista sjajno. Bez dobre atmosfere, generalno, znaš, ti znaš najbolje i to si mi pričao 100 puta, nije reprezentacija skup najboljih igrača, već i ljudi koji mogu da funkcionišu zajedno i treba napraviti ambijent kada imaš 13 igrača na okupu da sve funkcioniše dobro, a to nije lak posao uopšte. To je istina. Znači, uklopiti sve u jednu ozbiljnu atmosferu i tako je, oni su stvarno, ono što smo stalno pričali, skup izuzetnih pojedinaca u jedan neverovatan kolektiv, ali ono što je krasilo taj tim je u suštini zakopavanje sujete, neverovatna požrtvovanost i pre svega posvećenost tome što radi. Da. Pa ne samo njihove sujete, nego i tvoje. Tako je. E sad, posle dolazi znači atmosfera i ta večita duhovitost. To je to. Prošli put kad ste bili ovde, što nije bilo tako davno, zapravo pre godinu dana, pričali ste negde o odlasku mlađih generacija. Sada smo negde svedoci toga da se sve više momaka vraća. Da li postoji negde briga kako zadržati te momke, kako zadržati mlađu generaciju? Šta se to promenilo za ovih godinu dana? I da li će nastaviti u ovom ritmu, što se nadamo negde? To su već statistički podaci, to ću da vam odgovorim nekom drugom prilikom. To mora da se vidi. Jer oni koji su otišli, u suštini se siguran sam neće vratiti, jer su otišli trbuhom za kruhom, što se kaže, odnosno da završavaju studije, da iskorišćavaju vaterpolo u njima najboljem svetlu, odnosno za budućnost svojih života, što je apsolutno opravdano u određenoj svesti i pogledu. Vraćanje određenih igrača vrhunskog, da kažemo, karaktera u klubove je sjajna stvar i jednostavno to samo pokazuje ono što sam mi rekao, ambicioznost određenih klubova, to jest timova, da napravimo jaku ligu, odnosno da se dođe do toga da stvarno Srpska liga bude opet najjača na svetu.
samo vraćanje tih igrača predstavlja ozbiljan ovaj motiv i podstrek mlađim igračima, jer će rasti i, da kažemo, usavršavati se uz najbolje svetske igrače i na neki način to će možda čak i olakšati teret, to jest posao trenerima koji su ovaj, uz njih. Negde ste uvek vrlo otvoreno pričali o problemima u vaterpolu i da nije zlato sve što sija i da ima tu stvari na kojima treba da se radi. Kakav osjećaj imate sad, pogotovo sad zbog te i smene generacije i svega što nam sledi, negde je ta lestvica postavljena veoma visoko. Kakvu budućnost nam predviđate? Kako se vi nosite sad? Sigurno da je pritisak dosta veći sad s obzirom da su očekivanja veća obzirom i na ovo olimpijsko zlato. Kolumniste, da kažemo, Danči iz Hrvatske je baš imao jednu zanimljivu kolumnu da je u suštini rekao da li je bitnija reprezentacija ili klubovi. Zavisi od trenutka. Mislim da trenutno definitivno posle svih ovih uspeha reprezentacije mi treba da se posvetimo definitivno klubovima i klubskom vaterpolu. I to je možda najbitnija stvar, jer definitivno klubovi treba da predstavljaju okosnicu srpskog vaterpola. I slažem se sa tim i bez ono kompromisa stupam u bilo kakav dijalog. To je trenutno najbitnije. Naravno da nam treba infrastruktura, to je već pitanje za druge, za druge ljude, odnosno i drugo mesto i tema. A što se same reprezentacije tiče, iako će dođe do smene generacije, mi imamo u suštini tim i jednostavno razmišljamo kao i uvek tradicionalno, znači sledeći cilj treba da bude osvajanje medalje na olimpijskim igrama u Parizu, koje je za 3 godine. Kao i uvek što je bila filozofija, znači sva ostala takmičenja su stepenice do toga, ja razumem i znam da smo i razmazili, odnosno da će svi da očekuju velike rezultate, ali ono što ja očekujem je i neminovni pad u određenom momentu. To ne znači da će da pad bude definitivan, odnosno kontinuiran, nego jednostavno u određenom momentu moramo da se dignemo da bi došli u suštini do tog cilja. Elem, da zaključimo, znači moje razmišljanje i moj stav je vezan, znači do sada smo stvarno imali loš vid funkcionisanja klubova, gde je reprezentacija bila ta koja je držala, da kažemo, rezultatski pre svega srpski vaterpolo u etru. Sada definitivno mislim posle svega ovoga, naravno reprezentaciju treba ostaviti na miru i da funkcioniše onako kako ide, ali treba se posvetiti klubovima, jer mislim da klubovi treba da preuzmu primat i da postanu u suštini lokomotive celokupnog srpskog vaterpola. U saradnji sa reprezentacijom, naravno, ali primarno treba da se okrenemo klubovima, jer ako ništa drugo, klubovi su ti koji stvaraju pre svega mlađe igrače, odnosno kandidate za mlađe kategorije, kasnije da postanu kandidati za A reprezentaciju, a isto tako je i funkcionalnost, odnosno rad sa trenerima. Znači, treba ulagati kao što se ulaže u igrače, mislim da definitivno treba i probuditi u klubovima momenat važnosti i bitnosti trenera, znači treba ulagati i u trenere. Ne samo mlađe kategorije, naravno. Rekli ste da vam je najdraži moment u karijeri olimpijsko zlato u Riju. Da li je sada ovo olimpijsko zlato u Tokiju preuzelo tu? Da, apsolutno, tu nema greške. Definitivno. Ne, zbog celokupne situacije i šta se izdogađalo i u kom timu sam bio i na koji način i sve ostalo. Opet se vraćam na smenu generacije i to jeste nešto definitivno o čemu se sada priča i ljudi potenciraju na tome da negde tražimo zamene. Ne tražimo zamene, tražimo definitivno nove vaterpoliste koji će samo da održe, nadamo se, na istom nivou, ako može i bolje, ovu reprezentaciju. Pa sad moram da pitam, da li postoji već vizija o tome kako će da izgleda reprezentacija u narednim olimpijskim igrama? To sam rekao na početku intervjua, znači pre nekih 2 sata i 15 minuta. Posle olimpijskih igara u Riju, znači stvarno kroz određenu koncepciju i plan i program
organizacije, znači Vaterpolo Saveza Srbije i moji, mi smo ušli u pravljenje tima za Paris 24. Znači sve ovo u suštini što je bilo do sada je napravljeno u tom nekom iskorišćavanju, odnosno praćenju plana i programa. Sada je moment da se na postojeći tim koji će u suštini verovatno biti objavljen, u suštini ja ću da napišem do 1. oktobra, najkasnije 15. oktobra, celokupnu strategiju do Pariza 24. Ovaj, bit će uključeni i igrači sa, kažemo, iz juniorskog pogona, odnosno juniorskih selekcija, koji treba da budu okosnica tima za Los Angeles 2028. godine. Znači oni da predstavljaju određeni kostur, kogo da bude selektor, naravno da ima nešto na dlanu. I to je bitna činjenica. Oni će već da budu od decembra meseca uključeni u sistem rada reprezentacije, da li kroz određene jake utakmice, pripreme ili čak zvanične turnire, to je već pitanje trenutka, ali sigurno da će opet između 25 i 28 kandidata biti na spisku za Pariz 24. gde u suštini odlazak ove, da kažemo, postojeće garniture treba da bude bezbolan da bi došla neka treća ili četvrta generacija. A kaže mi, Deki, pričao si negde ono što je meni interesantno, da ti već stavljaš akcenat i na Los Angeles 2028. godine. I sad ako možda približiš malo gledaocima šta to u prevodu znači, jer ti već sada imaš neki spisak igrača koji su onako zanimljivi za reprezentaciju, pa ih negde gledaš. To si jednom prilikom pričao, to je strašna, ona zanimljiva tema, taj moment kada vi u vaterpolu pravite tu kategorizaciju, kada se već negde u ranoj dobi zna ko je za ta neka velika dela, ko nije, i ono što je opet zanimljiva tema, ta kategorija tih srednjih igrača koji čine te klubove, domaći klubu jaki, potenciruje se na tome da klubi moraju budu jaki. Kako zadržati, da kažem, te srednje igrače, kategoriju tih srednjih igrača koji će da čine tu bazu, jezgro domaćih klubova, i da nam pojasniš malo taj pogled na 2028. godinu, da li imaš već neki spisak tih momaka koji bi mogli potići da bude u olimpijskim igrama u Los Angelesu, jer čim ti pričaš otvoreno o tome, znam da imaš, ali eto, koliko možeš da podeliš sa nama? Apsolutno da postoji. Znači, već koncepcija i sve, to kažem, to će da se razradi do 15. oktobra i tu nema greške. Normalno da se stavljaju određeni kandidati u moj sistem rada. Ko će kasnije da bude, oni u suštini treba da prođu određene osnove, to je bazu određenih priprema, kao što sam rekao, i da steknu neko iskustvo kroz te velike utakmice. Znači da ne budu nespremni kada uđu u reprezentativne tokove. Oni će već biti tu. I sigurno da spisak postoji, naravno da postoji, samo ćemo vidjeti na koji će način onda se dopunjuje ili prazni, ali siguran sam da već postoji određena konstrukcija po pozicijama, pre svega, što je najbitnije. A pitanje pod navodnicama tih srednjih igrača, mrzim da ih zovem srednjih igrača, da, okay, kažemo klubski igrači, klubski to je igrač. Možda najbolje, jer klubski igrač je onaj koji u suštini drži klub, nije reprezentativac, niti mlađi igrač, nego pravi klubski igrač. Celokupna trenutna situacija što se tiče klubova gde određena novčana sredstva dobijaju pomoć i podršku i sve ostalo, mislim da u suštini na taj način mogu da se bez problema zadrže, jer nije samo jedan tim koji je sastavljen od 13 zvezda ili 13 najboljih igrača. Jednostavno, to je moja filozofija. Mislim da ne računam samo reprezentaciju, normalno, pričamo o klubovima. U suštini treba da bude jakih 6 do 7 igrača, ostali da budu u tom nekom procesu pravljenja tog tima i jednostavno da budu tu. Na taj način se stiče sigurnost, kontinuitet i budućnost, ako ništa drugo, klubskog vaterpola, a samim tim mnogo, kao što sam i rekao, mnogo je lakše raditi, odnosno usavršavati i praviti individualni rad sa mlađim kategorijama, to je sa decom. Da li možemo da kažemo da je situacija u srpskom klubskom vaterpolu iz godine u godinu sve bolje?
Da, to stalno pričamo i u suštini čim dobijamo ovakve vesti kao što su da se Final Eight održava sledeće tri godine, u stvari sledeće dve godine u Beogradu, da imamo jačanje klubova kao što su Novi Beograd, Zvezda, Partizan, Šabac, Radnički, to jest Vojvodina, nadam se, i samim tim i ostalih klubova. Sigurno da je situacija da se popravila, samo je pitanje da li će se ona održati, na koji način će se održati i dokle će da se održi. Jasno. Kakva je situacija sa momcima koji su u inostranstvu, koji su negde po belom svetu rođeni, odrasli tamo, da li oni pa mogu da kažem upadaju te kandidate za reprezentaciju? To je zanimljivo pitanje. To je zanimljivo pitanje zato što na pojedince smo imali možda uvid, ali na većinu nismo, i to je zanimljivo pitanje, pogotovo što najveći problem predstavlja dvojno državljanstvo, i gde većina u suštini, ako je rođen u inostranstvu, baš i ne bi da se odrekne državljanstva u zemlju u kojoj je rođen. Priča si mi svojevremeno o onom velikom odlivu igrača koji su otišli na studiranje u Ameriku. Videli smo da ima primjera da se vraćaju sa koleđa i da igraju za jake evropske reprezentacije. Ili ima tamo nekih momaka koji su interesantni ili to nije slučaj? Mislim za Srbiju, jer znamo da Hrvatska, recimo Lovre, recimo Miloš, ili mi sa prvi pada na pamet, recimo, a znamo da ima još takih priča. Pa ima i u poslednje vreme, da vam objasnim ovako, u nekom konceptu ranijih godina, pre svega mislim na SFR, znači igrač koji ode na usavršavanje u inostranstvu, on se jednostavno briše gumicom i više nikad nije kandidat za reprezentaciju tadašnje Jugoslavije, sada Srbije. Vujasinović i ja smo to stvarno gledali i razmotrili dok je on bio selektor juniorske reprezentacije i shvatili u suštini da nemamo baš toliku bazu i veliku količinu igrača. Jednostavno pokušali smo da to promenimo, što smo, da kažemo, na neki način uspeli, ali jednostavno se izgubila ta funkcionalnost, to jest monitoring tih igrača, gde se nalaze, na koji način igraju i šta rade. Tako da jedino ako je bukvalno ekstremno talentovan, mada takvih je sve manje, tako da u suštini to je point. Da. Koliko se vaterpolo promenio u odnosu na period kada ste vi počeli igrati? Sam podatak, gledajući od 92. da kažemo, ili od 90. godina, vaterpolo se od tada promenio jedno 7 puta. Tako da to je odgovor. Nema veze dok sam ja igrao, nego se od tada samo promenio 7 puta. Znači, ja kažem, od Seula 88. promenio se sigurno 7 puta. U pravilima u fizičkom dominiranju centara, bekova, krila, horizontale, vertikale, znači pokreta nogu, raznih pokreta, izbačaja, jačine šuta, visine maha, tako da mnogo toga je uticalo i sigurno da je ovo što danas gledamo definitivno je jedna space shuttle. E, kaži mi sad ovo, znaš što mi je interesantno? Mislim, ti si naslednik negde onoga što su postavili temelje vaterpola, Vlaho Orlić, Nikola Stamenić, a opet oni su popuno, da kažem, i sam kaže, promenio se vaterpolo mnogo u odnosu na taj period. Koliko si ti sam onda morao da se menjaš da bi neke zahtjeve igre prilagodio, da bi sebe usavršio, jer sad ne možemo samo, možemo pričati o nasleđu neke takozvane jugoslovenske škole, ali to nije više isti vaterpolo kao što je bio. Koliko si ti morao sebe da usavršiš da bi mogao da se prilagodiš ovim modernim trendovima i da postaviš neke nove, i opet sad ti si taj koga gledaju mlađi treneri, ti si taj koji treba negde da oblikuje i te mlade trenere da budeš ono što je svojevremeno bio Vlaho Orlić, što je bio svojevremeno Nikola Stamnić. U određenim segmentima što je Boža Maljković stalno govorio, da se moda i u sportu vraća. Određene stvari su se vratile i danas, ako ništa drugo, u pripremi, odnosno u tom nekom, da kažemo, motoričkom smislu.
a nešto u suštini možeš da budeš vizionar, odnosno da vidiš pa da se to prihvati na razne stvari. Treća stvar je da učiš od igrača, odnosno da vidiš njihovu kretnju, odnosno njihove položaje i moć, odnosno iskorišćavanja situacije, to jest izvršenja određenih pokreta i naravno konstantna priča sa kolegama koja može da bude izuzetno zdrava, ali može da ode i u drugom pravcu da bude totalno nekorisna. E, u tom momentu je bitno, znači, raščlaniti šta je potrebno, a šta je nekorisno. S tim što uvek to treba zapisati, kao što smo rekli, uvek nešto može da se da se vrati. Smatram da vaterpolo u Srbiji uvek bio avangarda ispred da kažemo svih. Ono što je zanimljivo, moram da napomenem, a to je, pričali smo o japanskom stilu koji su izuzetno preuzeli, pre svega Španci koji su ga modifikovali u svom stilu, i oni su možda sada preuzeli primat što se tiče, da kažemo, tog modernog vaterpola, ali takav vaterpolo, recimo ono što sam pričao, Srbima i Hrvatima je nemoguće igrati, jer nemoguće igrati, može da se igra na momente, ali tokom čitave utakmice mislim da je to nemoguće. Zbog toga u suštini mi sagledavamo situaciju i moment na drugi način i bolji smo i dan danas u nekim drugim stvarima. Ali to vidiš, evo recimo, ja kao laik sada pričam, promene pravila, posljedna promena pravila, rekao bih da baš idu u prilog reprezentacijama kao što je Španija, kao što je konkretno Japan, gde se potencira na toj nekoj bržoj igri. Ostalo nam je da se prilagodimo ekipama iz regiona koji igraju onako slično vaterpolo. Prilagodili smo se na pravi način, ali kao da se gleda upravo na to da možda neke druge zemlje dobiju benefit na osnovu nekih novih pravila. Možda ja to gledam kao laik i suviše, ili možda kao neko ko je onako gleda na viječke kad je u pitanju srpske reprezentacije. Ne, ti si u pravu i sve to stoji normalno. Nova pravila nekome donose prednost, a nekome ne, s tim što i onaj drugi, ako se prilagodi, to ne znači da će onda bude u zapećku. Problem je u suštini ono što smo pričali, ako se pogledaju pripremni turniri pred olimpijske igre, imamo klasično suđenje i kriterijum suđenja koji je prilagodljiv, to jest koji prati pravila. Sam odlazak na olimpijske igre, ovo što sam pričao u vezi faulova, bespotrebnih, čudnih, nevidljivih, jednostavno ti dovodi do pitanja koju prednost, ako nije. I da li u suštini smo dobili brzu, energičniju igru, sigurno da smo dobili mnogo veće rezultate, odnosno visoke rezultate, ali samo iz procenta igrača više manje. Znači, ako je 40 isključenja, opet se vraćam, Španija, Srbija, pa normalno da ćeš da dobiješ 20 ili 30 golova. Tako je. Ali sve su u suštini sredine igrača više i manje, što je, ako se pogleda nova pravila, nije istinito, znači to je u suštini jedna izmišljotina. Čika Ratko Rudić je sad skoro rekao isto, posmatrajući olimpijske igre u Tokiju, rekao, opet se sve vratilo na igru back center. Znači, tim stoji u lepezi i gleda da li će da ubaci loptu na 2 metra, to je da li će da sudija svira isključenje bez lopte zbog kidanja beka na centru, ili će da bude kontrafaul. Vi ako pogledate, upad lopte na 2 metra, znači nikad nije sviran običan faul. A kamoli da se da mogućnost veštine beku da ćapi loptu bez faula? To je katastrofa. Znači, danas beka možeš, ti možeš da igraš beka. Ja ti kažem, uhvati ovog za gušu i da samo cepa i letiš napolje. Pa evo, a gde je veština? Da, čemu ja da učim onda beka? E, tako to su te, da kažemo, ove neke stvari koje danas ozbiljno smetaju. Ili to što sam rekao, svi se stavi u lepezu, nema, retko ko proplivava se zarad, da kažemo, taktičkih varijanti, a ne agresivnošću da se zabije go. Dobro, ne mogu da kažem da Srbija to nema, jer mi to radimo. Ali u suštini to se na taj način popravila prohodnost, odnosno brzina ili ritam utakmice. Pa nije. Eto, to je.
Pa to je vero, recimo gledam, znaš, Sava Ranđelović, recimo svaka utakmica, manje više ti ga u prvoj četvrtini, on već ima dve lične greške. Ti si morao tu da kombinuješ, da praviš neke onako korekcije, ono opet je, kažem ti, gledam, pričam kao laik, da bi bekove sačuvao od toga da, pa mogu posle prve četvrtine dobro, da zarade tri lične greške. Istine, ali danas u modernom vaterpolu, realno, svako mora da zna da da brani 2 metra, odnosno da bude bek. To ne, to igrač koji to ne zna, on nije moderni vaterpolist. Mm-hmm, mm-hmm. A pogotovo isto da ima veštinu igre kao drugi centar. Ili ako ne, dobro, tu mu treba kelaže možda, ali ako ništa drugo, rekao sam veština, ako ništa drugo samo da zagradi loptu ili dobijanje lopte. To su moderni igrači, sve ostalo, mislim, da. Nema više kao je brzo krilo, ko je brzo krilo. E, znaš šta mi je par sam prošao kroz glavu dok Sara, kad si rekao taj drugi centar, pa se setih Jakše, pošto smo igrali fantasy, Aleksandra je tu prvi put u studiju, si vidio statistiku Jakšinu na olimpijski igra? Pa ja sam je pravio. Sjajno. Tačno, dobro. Pitao pogrešnog čovjeka, jej, stvarno sam glupi ja. Šta si htjela, Saro, ajde, prekini ovo gdje sam ja neprijatelj. Ne, neću ništa da prekidam, nego da li da prelazimo već na pitanja sa Instagrama. Znaš kako, hoćemo da pređemo, samo imam još neke stvari koje bih pitao Dekija, mora da iskoristi njegovo prisustvo, da mi kaže šta misli koliko će se promeniti vaterpolo mapa sveta. Vaterpolo je sport koji se igra na svim kontinentima i ježim se od onih priča, mogu da budu prvaci pet ekipa, mogu prvaci da budu pet ekipa, može i fudbal da budu prvaci, to je najgluplja moguća teza koju neko može da kaže, ali znaš šta me zanima, svedoci smo bili na olimpijskim igrama u Tokiju, koliko je jak francuski kolektivni sport i koliko ima jak sistem, osvojili su medalju bukvalno u svakom kolektivnom sportu koji se pojavio, osim u vaterpolu. Da li Francuska može da napreduje toliko da bude u vaterpolu konkurentna? Ja vidim da mi se smeješ, ali prosto ja se stvarno njima divim kako su, dokle su doveli kolektivni sport, da su bukvalno pokupili su sve moguće medalje, naravno u vaterpolu nisu sila, ali do Pariza da li mogu da naprave neki pomak, ne, sad da se bore za medalju, ali da naprave neki zbiljniji pomak. Vidim da sam ti smešan, ej. Ne smijem da ti odgovorim na to pitanje. Dobro. Jer sam siguran da će da me optužuju za rasizam. Aha, dobro. Okej, okej, dobro. Dobro, ali aj kaži mi koliko, šta misliš, koliko može se promeniti ova neka vaterpolo mapa, nešto što je sad trend, da li vidiš prostor da možda još neka reprezentacija u neko dogledno vreme bude Amerika, dobro? Amerika uopšte loše ne igrala na olimpijskim igrama. Uh-huh. Imali su pehove sa Italijanima i donekle sa Grcima, gde su vodili, pa verovatno bi oni čak možda bili i prvi u grupi, ko zna kako bi to sve izgledalo drugačije. Pa u Španiji su izgubili onaj bizaran gol. Tako je. S tim što ne smemo da zaboravimo da se prvi put u istoriji olimpijskih igara mnogo, mnogo više unapred zna gde su olimpijske igre, znači u Los Angelesu, gde su oni već ušli, to sam pričao sa Dejanom Udovičićem, oni su već ušli u određenu sferu promocije svih sportova, učesnika na olimpijskim igrama, između ostalog i vaterpola, gde su bazu napravili državu Texas. I tamo su u suštini vaterpolo se igra i na East Coast i West Coast, ali sada je u suštini Texas ušao ozbiljno u srednje škole, znači oni imaju, da kažemo, tu već određeni plan dejstvovanja do olimpijskih igara. Francuzi isto imaju taj moment, ako pogledamo njihovu ligu i na koji način funkcioniše i ko su sve igrači u ligama, vidi se stvarno jedan posticaj baš tim stvarima, odnosno popularizaciji, odnosno modernizaciji vaterpolo sporta. Tako da u suštini imamo pokrivalicu Amerika, da ne kažemo Evropa, Evropa je uvek zanimljiva. Pitanje je Rusije, recimo. E, da. Pitanje je Rusije, recimo, koja je stvarno jedna ogromna zemlja sa ogromnim kapacitetima i mogućnošću razvoja vaterpola, a dalje Australija kroz ove probleme što imamo sa pandemijom, ali ako gledamo, ja sam uvek zagovornik onoga da dokle god žene igraju vaterpolo, one će trenutno u ovom momentu u modernom svetu uvek vući taj muški vaterpolo. Jer oni imaju, da kažemo, raznovrsnije i mnogo jaču konkurenciju, pogotovo što sam rekao da će u Parizu verovatno da bude 11 igrača, baš zbog toga da bi se približili
12-12 timova da bude, znači, izjednačeno, pre svega i zbog rodne ravnopravnosti, jer mi smo jedini sport na olimpijskim igrama koji ima različiti broj timova, znači muškarci imaju 12, a žene imaju 10. Tako da će da to da se gleda. I siguran sam da ukoliko ove žene budu vukli muškarce, mislim da tu postoji mogućnost proširenja vizije vaterpolu u svetu. A da li može ženski vaterpol ovde da dobije neku veću, da kažem, potporu posle? Ja mislim da je to ozbiljno pitanje na koje ćeš dobiti odgovor da je to vrlo, vrlo potrebno. I da to smesta u suštini mora da se gleda na koji način, ne samo popularizacije, nego da se iskoristi ovaj celokupni moment i da se krene već u određeni sistem komunikacije, razrade planova, odnosno određene strategije razvoja ženskog vaterpola u Srbiji. E, još sve stvari ću te pitati pre pitanja gledalaca. Izvini, moram da iskoristim tvoje prisustvo, pa možda ako imaš još ti nešto da dodaš posle toga, pre nego što pođemo na pitanja gledalaca. Marketing, neizbežna tema, i ono što meni smeta kao mogu slobodno kažem čoveku koji obožava vaterpolo i koji poštuje, evo, do ono krajnje granice ovaj sport, da li možda se iskoristi bolje rezultati koji se prave, koji pravite u kontinuitetu, ponoviću, ko zna koji put, od 2000. godine reprezentacija ove zemlje nije propustila priliku da osvoji olimpijsku medalju. Dakle, to je jedan period od preko 20 godine, a verujem da bi bilo i drugačije da nije bilo tih sankcija i tako dalje. Dobro, to je sad moj stav, nebitno. Da li može na tom planu nešto da se uradi više, da se ne priča o vaterpolu samo kad doneste zlatnu medalju, nego da to ima neku onako potporu jasniju, da taj sistem finansiranja bude stabilan, da onako imate jedan apsolutni mir u radu u nekom periodu narednih 20-30 godina, jer ovo je, vaterpolo je prosto najtrofejniji sport koji Srbija ima, nema bolje, jednostavno. Pa sigurno da postoji uvek prostor za napredak. Jednostavno, ono što bi trebalo da se vidi je na koji način funkcioniše ono, da li finansijska konstrukcija, odnosno podsticaj, ulazi u Zakon o sportu i na koji način je on u funkciji. S druge strane, i ljudima koji se bave drugim branšama, ulaganju u sport, naravno, da bi mu sa druge strane da se vrati. Nešto što su u suštini imali i imamo u zemljama okruženju i što je sasvim normalna stvar. Najgora stvar koja može da se desi je večita, da kažemo, ova pomoć države, koja u suštini je neminovnost, ili, ne daj Bože, uslovljavanje ulaganja u sport, što nije dobra stvar i završi se nezadovoljstvom jedne strane, uvek. Tako da siguran sam da može da se napravi plan i jednostavno da se odreaguje na pravi mogući način. Sigurno da menadžeri, odnosno marketinški stručnjaci, ne treba da budu sportisti tog sporta, nego jednostavno da se bave svojom branšom i da gledaju u suštini kako da se iskoristi prilika, odnosno momenat, kako se zove, ulaganja u pre svega u vaterpolo, pošto pričamo o vaterpolo. I još jedno stvar ću pitati na kraju, to je direktno pitanje za ono čime se ti baviš, struka. Da li ima dovoljno trenera, da li ima trenera poput, ne znam, Mirka Bosanca pokojnog i ostali koji su onako utabali stazu mnogim generacijama vaterpolista, a da li poput vraćanja igrača iz inostranstva treba raditi na tome? Znamo koliko trenera iz Srbije otišlo put belog sveta i rade negde i uče prosto igrači iz drugih zemalja, uče ovom sportu. Kako napraviti taj sistem da struka postane stabilna, da imamo dovoljno trenera koji će posvetiti pažnju radu, pre svega sa tim najmanjim uzrastima, nešto što su, eto, svojevremeno, kažem, radili ti treneri koji, eto, i kroz ovaj podcast vi ih nikad ne zaboravljate, pa eto, nije zgorek da ih pomenemo i ovog puta. Vaterpolo treneri u Srbiji su trenutno, da kažemo, na jednoj ivici, bukvalno. Nezadovoljni su, nesrećni su. Sa druge strane, mislim da su u jednom ogromnom zapečku. Jednostavno, to mora da se promeni.
jer uvijek ćemo da se vratimo na financije, što će da kažu, da, debeli, dovoljno da pričaš o financijama pa da svi budu srećni. Ne, jednostavno, mislim da je to moment, ako već imamo podsticaje od države, određena svota novca da mora da prođe kroz ruke trenera, jer na njemu je najveća odgovornost. Kod mene je jedina odgovornost koju imam, to je rezultat. Mm-hmm. Što realno jeste. Yes. A svi ostali treneri, da ne kažemo treneri prvih timova, klubova, da kažemo treneri, spomenuo si pokojnog Mirka Bosanca, znači koji su pravi selektori, koji vrše selekciju, koji u suštini rade sa tom decom, njihova je najveća uloga, odnosno odgovornost deteta. I kako on, ako je nezadovoljan celokupnom situacijom, pažnjom, finansijskom nemogućnošću, da kažemo, za napredak i sve to, kako on da funkcioniše sa tim detetom? To je u suštini, možda glupo je mešati babe i žabe, ali da poredim recimo sa prosvetom, odnosno sa učiteljima, nastavnicima, profesorima. Jednostavno to je tako. I opet, to mora da se popravi i na određene načine, znači stvarno mi kroz udruženje vaterpolo trenera pokušavamo stvarno određene stvari da poboljšamo, pre svega kroz, da kažemo, seminare ili obuku. Naravno, sad je sve to u zapečku zbog pandemije i moram da priznam i da se izvinim svima zbog moje nemogućnosti jer sam bio prezauzet olimpijskim igrama, ali u svakom slučaju postoji određeni plan, pre svega edukacije i mogućnost razvoja pre svega vaterpolo trenera u Srbiji što se tiče mlađih kategorija, kod priču i sve ostalo, dobili smo i udžbenik, imamo određene stvari kroz koje može da se vide, kroz priču i kroz sve ostalo, ali sam uveren i siguran da približavanje komunikacije između kluba i trenera mora da postoji, mora da bude na mnogom višem nivou i na neki način da se treneri osjećaju zaštićeni, sigurni i tek onda u suštini može da se prione radu, a to pre svega mislim kroz određeni sistem koji treba da bude jedinstven, znači svi treneri treba da stanu pod jednu kapu i da rade u suštini, ako ništa drugo, barem 15 ili 20 određenih osnovnih pokreta, a naravno svaki trener mora da ima slobodu i širinu u svom radu, odnosno da ako ništa drugo eksperimentiše, ali određene stvari moraju da se znaju i to jednostavno mislim da je jedina trenutni spas, da kažemo, i trenerske struke, odnosno rada sa mlađima. Naravno, pokriveno kroz pod kapicom. Vaterpolo saveza ili već, da kažemo, tela koje Vaterpolo savez nosi. Još jedna digresija, izvini. Neću ti da tražim od tebe da pričaš o imenima. Kako si ti zadovoljan generalno strukom kada pričamo o Srbiji, pa čak i trenerima iz Srbije koji radi u inostranstvu? Da li vidiš tu da postoji onako jedna baza trenera koja će biti od velike koristi srpskom vaterpolu? I ono što je još jedan problem o kom je otvoreno ovde pričao Nenad Vasilevski Kole, problemi sa roditeljima, nešto što ranije nije bio slučaj, tvoja generacija rasla tako da ideš na trening i zna se ko je i tata i mama i to su treneri, a danas su stvari popuno drugačije, da onako roditelji dolaze na treninge i tu se pravi neki jaz koji je onako nije dobar, da li roditelji nisu svesni da to uopšte za djecu nije dobro, ali ok, to su sad opet neka moderna vremena o kojima govorimo. U vezi trenera to ne mogu da ti odgovorim, jer ja nikom nisam šef, niti nadređen i tako dalje, ja sam samo jedan od njih, tako da u suštini ne mogu da pričam i da ocenjujem druge. Okay. Realno je tako. Problem sa roditeljima je stvarno u suštini velik i tu nema greške. I sigurno da su mnoge stvari zapuštene, puštene i jednostavno nemaju trenutnu mogućnost rešavanja. E sada, ima jedna druga stvar, gde ne možemo stalno da kritikujemo roditelje. Ne, okej. Okay. Jer u suštini celokupni sport, mlađi sport, ako pričamo o vaterpolu, je na teretu roditelja. Roditelj znači plaća članarinu, plaća opremu, plaća pripreme, plaća takmičenje, plaća turnire, plaća sudije, sve plaća.
I u suštini, ako već tako funkcioniše i oni očekuju da neku važnost imaju ili ne znam šta. Totalno drugi aspekt, roditelj što previše očekuje od deteta ili od sistema ili što u suštini zavisno od kluba u kom se nalazi, oni već ocenjuju da li je on reprezentativac, nije reprezentativac i to je već totalno druga priča. Ali u svakom slučaju ne treba stalno da kritikujemo roditelje, jer mi moramo da sagledamo baš ovo što pričamo i klubovi, pa ogroman je teret, pogotovo finansijski. I u suštini to je, da kažemo, to su problemi koji se naslanjaju jedni na drugo i jednostavno je pitanje na koji način i ko će da ih rešava. Mm-hmm. Klub, reprezentacija ili trener. Mm-hmm. Jer imamo milion primera od toga da roditelji vole da sastavljaju i timove i kako se ponašaju na tribinama i sve šta se radi i tako dalje. Ali to je u suštini naša surova realnost, jer nije to samo u vaterpolu, mislim da je to i u ostalim sportovima. Mi imamo možda sreće u nesreće, da kažemo, od celokupnog društva da nismo sport koji donosi veliku zaradu, to jest novac. Zamisli, da li bi vaterpolo funkcionisao ovako da imamo menadžere, odnosno kupoprodaju igrača na taj način koji je u ostalim sportovima, da ih ne imenujem i tako dalje, tako dalje. Mislim, to su ozbiljni problemi kojima treba, znači, prići striktno, znači, kroz klub, ali i reprezentaciju, ali i nacionalne sportske saveze, odnosno do samog ministarstva, jer to je stvarno prevršilo sve mere granice. Ok, Deki, istrpeo sam te, a? Pa nisi, ja sam počeo da se ponavljam. Ne, nisi super si, mislim, ja bih mogao da teram sad ovako još dva dana. Aj mi daj, Vanja, posljednji video, pa da pređemo pitanje gledalaca. Pozdrav svima u studiju. Da li zato mi je teško bilo da snesem pitanje za Dejana koje bi bilo prikladno za emisiju, ali evo, neka bude. Da li je, prošli smo mnogo toga zajedno, i dobrih i momenata i teških, i ja bih ga pitao da li je u sve to vreme bio neki moment kada je pomislio da jednostavno ne može više i da je htio da digne ruke od svega, to jest da odustane. I naravno, ako jeste bilo, koji je to moment bio, ako možete da vam kažete. Hvala i pozdrav još jednom svima. Hvala puno, Mići. Ne, ni jednog momenta, da kažem, nisam imao trenutak odustajanja. Bilo je teških situacija i momenata, ali ovo ovako nikad ne, nisam razmišljao. Sigurno da su takve razmišljenja pre svega bilo od njih samih, pošto njima, da kažemo, bilo mnogo teže baš u tom iscrpljujućim fizičkim sferama, pre svega priprema. Ali ne, ovo je baš zanimljiva situacija. Možda je najgori u stvari trenutak bio, pa ne znam, kad je ponestalo pivo, tad je možda bio neki najgori mogući trenutak. A gde kad je ponestalo? Bilo gde. Na olimpijskim igrama. Misliš, kaže da je najteži bio 2013. Dobro. Ne, to je otrežnjenje, to sam rekao, to je ozbiljan moment u suštini nekog zaloga za budućnost, to jest moment koji je svima nama bio potreban, a meni možda i najviše. Mm-hmm. To smo se vraćali 100 puta. Jesmo, pričali smo o tome, ok, ali dobro. Da. Dobro, znači ipak nedostatak piva i netični moment, dobro. Ajmo na pitanje gledalaca, ajde, jer bi mogo ovako da ga držim kao, da bude talačka kriza do sutra. Ništa, prelazimo na pitanja gledalaca. Jelena Stojanović kaže, šta je po njegovom mišljenju bila naša najjača, a šta najslabija tačka u igri na ovim olimpijskim igrama? Najjača tačka, mentalni sklop, to jest moment, da kažemo, i protiv Španije, u suštini tokom čitavog turnira, to, da kažemo, vraćanje u igru, a najslabija, da kažemo, sam početak koji je izuzetno bitan bio da bi kasnije mogli da korigujemo u suštini sve, to je utakmica protiv Španije, to jest Hrvatske, gde smo primili 27 gola. Dobro, šta će biti najvažnije preneti na nove generacije kako bi se održao približan nivo do sadašnje igre?
U suštini to ćemo da vidimo, to će dati svoje vreme, jer generacije su drugačije, karakterne osobine su isto drugačije i onda ćemo morati da uklapamo sve te karaktere, da kažemo, da pokušamo da napravimo identičnu atmosferu koja je bila i sa ovim timom, milom ili silom. Ključni moment je u drugoj utakmici protiv Španije, po njegovom mišljenju. Ključni moment u drugoj utakmici protiv Španije. Pa polufinala. Pa dobro, to smo rekli već, verovatno da. VAR, ali reakcija, ono što sam rekao, reakcija igrača je bila sigurno normalna, jer ajde da kažemo, ta nepravda u suštini pogađa, a s druge strane ja sam tu bio stvarno skoncentrisan sve vreme samo da im pokazujem da su izgubili glavu zbog totalno nebitnih stvari. Kaže, pitanje, kod koga je završila Lada Niva Chevrolet koju je kupio sa Dačom Ikudinovićem i Vladimirom Gojkovićem? Kod Kolje Maksimova, golmana kazanskog tima. Da, to je stvar. E sad, Sandi Mertelj, pozdrav iz Slovenije svim šampionima, za Dejana se sve zna, radi sve za tim i kao igrač i sada kao trener, najbolje rešenje ima kada najviše treba, kada se odlučuje. Pitanje, koji igrač je najviše napredovao u odnosu na prošlu olimpijadu? Igrač koji je najviše napredovao, znam da to nećeš reći, ali ja vezam. Bani Mitrović. Najmlađi. Najmlađi. Pane Mitrović. Dobro. Šta ti najviše smeta na olimpijadi i šta najviše voliš? Smeta mi monotonija, a najviše volim da posmatram ljude, to jest sportiste u menzi, ono, da sednem i da posmatram ljude oko sebe. To najviše volim. Ja, kaži mi, si ti ostaje neko utisak sa Sagnateja? Ovo ti već ko zna koja olimpijada, ali ima neko ko ti posebno ako ostaje utisak? Da ti onako neko... U kom smislu? Pa u smislu nekom, ne znam, da ti je onako, ne znam, sportskom nekom, karakternom, nemam pojma. Znaš šta, nisam ja to toliko, da kažem, izlazio, bio sam stvarno pocepan ovim obavezama, tako da ovo mi možda i olimpijske igre gde sam najviše proveo u sobi. Evo pitanje sada da prekinemo Sandija. Aleksandra ima mnogo pitanja, tu je naša draga Aleksandra, rekao sam, desna i leva ruka našeg podcasta. Koje su sličnosti Novaka Đokovića i vaterpolo reprezentacije? Pa teško je uporediti individualni kolektivni sport, mislim da je individualni mnogo teži i pogotovo Novak čime se bavi, 100 puta je to pokazao, ali pošto moram da odgovorim na pitanje, neka bude mentalni sklop, odnosno mentalna snaga koja sigurno na njegovom nivou je mnogo veća. Jer ovde u suštini je kolektiv, tako da jedni druge mogu da vuku. A imaju kako se zove, i trenera koji moram da im radi mentalnu higijenu. Dobro. Sandi Mertel opet pita da li će sledeće priprema za olimpijadu biti opet u Kranju. Nadamo se, gledat ćemo da budu. Jedina stvar je da će nam dozvoliti Danijel Ikudinović. Pozdrav dači. Sledeće pitanje, gde sebe vidiš za 10-15 godina? Da. Pa u vaterpolu, šta? Pa ne znam, vidjet ćemo. Za 10-15 godina, pa mnogo je. Pa do, Sandi ima Sandi je veliki poštovalac srpskog vaterpola i kažem, redovni je učesnik ovog podcasta. Da li postoji mogućnost da se organizuje neki vid kursa za mlade, nove trenere u Srbiji, kako bi se struka vratila na željeni nivo? To je Aleksandar Pantić, rekao sam ti momak. To imamo i u suštini to kroz udruženje vaterpolo trenera se radi, čak šta više imamo i snimke raznih seminara koje smo radili gde su bili izuzetni gosti od, da kažemo, samih igrača do iskusnih profesora i sportskih radnika iz vrhunskog sporta.
Sljedeće pitanje je isto Aleksandar Pantić. Pošto je očigledno da se u današnjem vaterpolu sve više daje prednost napadaču i da se igra u napadu manje, više svodi na igru 6-5, da li misli da je fair da se vrati pravilo odbrane sa dve ruke? Pa nije da nismo razmišljali o tome, da, ali to je zanimljivo pitanje i koje ima smisla. Ali mislim da se onda isto i gubi veština u tom, da kažemo, bloku i jednostavno možda do određene kategorije da bude sa jednom rukom, a posle u suštini u A timu bi moglo. Poslednje pravilo dve ruke mislim da je bilo 2006, ako se ne varam, imalo svoje prednosti i mane, ali uopšte nije loš predlog. Ja bih ga vratio. Da li je moguće ponovo organizovati razmene mlađih igrača, pionira i kadeta sa susednim zemljama? U moje vreme mi smo išli u Ameriku, Mađarsku, Hrvatsku, isto Pantić. To i dalje postoji na klubskom nivou. Mislim da svi klubovi to uveliko rade, normalno sa mogućnostima i finansijskim zahtevima. Hoćeš ti sad Aleksandri na pitanje? Ne, možda nastaviš slobodno, pa ću ja na kraju. Pa ništa, imam samo konstataciju. Raduje me činjenica da je Partizan uspeo da se dogovori sa opštinom Voždovac i dobije korišćenje bazena u narednih 50 godina. Čestitke novoj upravi i nadam se da će Partizan uspeti da obezbedi osnovne potrebe za rad vaterpolo škole. Slažem se sa celokupnom pitanjem, ako je pitanje ili konstelacija, mislim. Da, možete prokomentariš. Tako je izuzetno značajan moment za vaterpolo klub Partizan. U suštini ono što im je najpotrebnije, to je bazen i jednostavno mislim da je završen ogroman posao. Stvarno jedna izuzetna saradnja, nadam se, između opštine Voždovac, gradske uprave, odnosno vaterpolo kluba Partizan, koji u suštini samo još treba da se realizuje. Imamo pitanje, ko je imao najbolji jednoročni backhand levicom u kraju na terenčetu? Znaš ko je postoji pitanje? Smiljan Banjac. Ta isti. Ekipa sa Miljakovca. Pozdrav iz Bakije. Dobro. Imaš još jedno pitanje koje sam ti poslao, a nije hteo da se potpiše čovjek. Koliko su nedostajali najstariji Paja i Deki na olimpijskim igrama? Pa ti sa pogodi koje postoji pitanje. Nisam razumeo. Koliko su nedostajali Paja i Deki na olimpijskim igrama? A, Paja Pavlović i Stejović. Sad razmišljam Paja i Deki, razumiješ? Ne znam, ti ja, mene, ti da. Ja. Totalno sam se zbunio. Pazi, totalno sam se zbunio. Oni uopšte nisu nedostajali zato što su uvijek bili deo i ostaće deo ovog tima. To. Stefke 9970, da li je tačno da Bane Mitrović ostaje u reprezentaciji, to smo rekli? Da, to da, nikada nije bio ni slučaj. Tako da, je. Dobro. Lejano 7 pita da li je imao ponudu da se tokom karijere vrati u Partizan? Da. I nećemo dalje o tome? Ne treba dalje. Da. Dobro. Odgovorio je. Kako spremiti i motivisati psihološki zasićenog igrača? Pristupom i u suštini jednim lepim razgovorom da se vidi gde je problem, u stvari gde je ta zasićenost. I u suštini pokušati određenim pristupom, pa makar i kompromisom, da mu se izazove ponovno glad. Šta mu je bitno kod igrača što se tiče karaktera i kao osobe, koji su to kvaliteti koje traži? Ne mora on da bude, da kažemo, dobar čovjek, ali treba da se uklopi u tim i da samo poštuje pravila igre. Pozdrav za selektora i veliko hvala. Da li postoji način i želja da se igra letnja liga? Od uvek se o tome priča i to je stvarno jedna ono moment i želja ne samo trenera nego i klubova, ali jednostavno zbog, da kažemo, i kalendara i svega toga ostaje za sada ostaje pusta želja. A imamo primjera i za vreme sankcija, znači čuveno prvenstvo 93-94 koje je bilo neverovatno i jednostavno jedno možda od najboljih ikada. Što se tiče popularnosti, popularizacije i same jačine.
Zbog čega Miloš Ćuk nije bio u Tokiju? Zato što sam pravio tim koji je trenutno najjači. Dobro, kakav je rad sa mlađim kategorijima da, i da li ima tu materijala za neke buduće olimpijce? To uvek postoji i bit će i u suštini to smo stalno pričali da tradicija srpskog vaterpola jeste takva, da imamo blagi hendikep što se tiče neosvajanja zlatnih medalja na nekoliko poslednjih velikih takmičenja, ali u suštini filozofija je uvek da se prave kandidati za A tim. Pitajte ga kako mu je bilo u ligu i koliko je često dolazio. Pa dolazim često i bilo je vrhunski kao i svaki put. Dobro. Koji je knjigu pročitao pred olimpijske igre? Pred olimpijske igre... Ne, čitao sam pripovetke glumca Tom Hanksa. Dobro, da li planira da svoj stručni štab pojača nekim od sedmorice svežih penzionera? Apsolutno, to slobodno mogu da kažem. Odmah posle završetka olimpijskih igara Milan Aleksić je dobio moju ponudu, tako da još uvijek mi nije odgovorio. Ili Miću vidiš kao trenera, ili vidiš još nekog od njih kao trenera? Oni još igraju dalje vaterpolo. Ne mogu sad toliko, baš ti mi sad daješ Mnogo te pitam, spin, da, i vetar u leđa. Nisam ja baš toliko da mogu da prepoznam, da kažemo, taj talenat, ali mislim da većina njih želi da budu funkcioneri, đaka i kravata, dok ostali ovi koji krvavo rade u rudniku, možda Andrija Prlinović. Ali dobro, Miće je taj koji je dobio ponudu. Miće je dobio ponudu, tako je. Dobro. Da li može da ispriča neku anegdotu iz juniorskih dana i komu je iz tog vremena omiljeni saigrač? Pa ne pričam anegdote nikada, pošto pričaj drugi. A ne, anegdote su za kafane? Da. Pričaj. A ko ti je omiljeni saigrač? Ajde, to možda kažeš. Kako? Ko ti je omiljeni saigrač? A šta je pitanje, iz juniorskih dana? Pa da, iz juniorskih. Pa Petar Trbović. Petar Trbović. Andrej Dimitrijević pita da li ste otišli na pečenje posle osvajanja zlata u Tokiju. Nismo imali vremena. Pa to je to zapravo. Dobro, ajde pređemo. Da, ostalo smo sve negde prošli. Ok, evo još ovo Aleksandrina pitanje. Aleksandra, nešto smo već prošli kroz emisiju. Kaže, vaterpolisti su govorili koliko im je teški trucima u Riju značila podrška od Dragana Jovića i Saše Đorđevića. Da li je bilo u Tokiju takve situacije i međusobne podrške? Koliko znači kada neko iz olimpijskog tima osvoji medalju? Apsolutno, držali smo se svi kao jedno. Stvarno, od Dragana sam imao, on se vratio, mora da se vrati ranije i bukvalno za sve vreme smo bili na vezi i slao mi je poruke, čak i određene pesme koje bih trebao da slušam sa normalno tradicionalnim melosom, i dugo je stvarno svima zahvalnost, jer stvarno smo funkcionisali kao tim i kao jedno, ne kao različiti sportovi, nego stvarno kao Srbije. Da li si Milošu Korolovi nakon ovog uspeha poslao poruku gdje ima još oni koji dobili državno priznanje? Ajde, čao. Nisi, znači, poslao dobro. Nedavno si rekao da smo u finalu prvenstva Egipta imali dvojicu naših trenera. Aleksandra se pita, interesuje me koliko utakmica odgleda nedeljno tokom klubske sezone i da li poput nekih fudbalskih trenera gledaju veliki broj utakmica čak i u drugim sportovima kako bi nešto novo naučili? Pitanje za mene ili za dvojicu? Ne, za tebe. Toko klubske sezone. Pa da li gledaš utakmice i drugih sportova? Koliko gledaš vaterpolo, da li gledaš i druge sezone? Znači svake nedelje, sedmice u stvari, sigurno to je 3-4, sigurno, a kad je Liga šampiona u suštini ide sve, zato što sad je Liga šampiona takva da je jedno kolo praktično u dva dana 10 utakmica. A što se tiče drugih sportova, pratio sam rukom i moram da priznam da me korona totalno uništila u praćenju svih sportova. Stvarno sam bio jedna enciklopedija ostalih sportova, ali jednostavno, čak sam i fudbal prestao da pratim, a ja što se tiče profesionalno sam rukomet najviše voleo. I evo, činjenice na olimpijskim igrama, prvi put da nisam ispratio bukvalno ništa, znači ne znam ni plivanje, ni atletiku, čak nisam i svoj čuvenik badminton nisam gledao u merama koje sam voleo. Da, kao olimpijski, to je meni fenomenalno. Manje više rezultate znam, ali jednostavno nisam imao vremena. Da. Ali mislim da je ova, da me korona učinila malo i depresivnim, tako da nemam pojma ništa.
A kažem jedno lično pitanje, na skali od 1 do 10, koliko te nerviraju moji komentari prenosa Lige šampiona? Pa ne toliko, više mi nerviraju greške. Greške više nerviraju, dobro. Kaže, gde pronalaziš inspiracije, nove ideje koje stalno vidimo da primenjuješ i smišljaš u zavisnosti od protivnika? A sve je Aleksandar na pitanje. Pa nisam o tom, ne znam. Imao sam divnog profesora fizike u srednjoj školi koji je bio strah i trepet, koji stalno pričao o tome da kako treba da se okrećemo i gledamo oko sebe i da inspiraciju i sve bukvalno odgovore tražimo u prirodi, tako da je verovatno to. Znači od prirode i od drugih. U čemu je glavna razlika između Dejana Savića, igrača i trenera? U disciplini. U disciplini. I si, koliko si naučio iz svojih grešaka, koliko si implementirao onoga što su bile tvoje greške kao negde igrača, klinca u ovaj trenerski posao? Sve sam naučio od svoje greške. Jo, tako, ali pazi, čovjek nekad ne nauči ništa, znaš, pravi greške i stalno ih ponavlja. Bitno je naučiti. Da li misli dalje da je utakmicu Rio protiv Hrvatske utakmice život ove generacije ili je posle Tokija to neka druga? Španija možda. Ima ko je poslao? Aleksandar. Aha. Sve su Aleksandara pitanja za kraj. Ne, istina je da pred finale u suštini da sam rekao da je utakmica života njihova bila u Riju, a da im je ovo sada pitanje života. Aha, pitanje života. Kaže, s obzirom da je teško, Aleksandra, da je teško nositi u njegovog izraza lica, možemo zaključiti kako je ishod meča. Rekao je da se radost i ljutnja treniraju. Tako je. Kako si to trenira? Pa ispred ogledala. Imaš veliko ogledalo? Da. Široko. Široko. Nemoj stitiš, ali mora bude široko. Da. Pa dobro ti ide taj trening. Pa da. To ono što sam ti rekao... To ti je gestikulacija, kako pričaš, na koji način pričaš, sve to. Pa dobro, treniraš i onaj miran stav koji imaš generalno... Ne. Osim onoga, nemojte da me nervirate, dobro, to je u sklopu time-outa, ali kako zadržavaš taj mir u trenucima kada je oko tebe nemir? Štipam se sa rukom koja mi je u džepu. Dobro. Koji meč posebno pamti u igračkoj, a koji u trenerskoj karijeri i zašto? Pa igračke više ne znam, stvarno ono... Zaboravi si. Dobro, da, ja znam da ne voliš da se vraćaš ti na to. Ma da. Aj trenerska, ajde, pusti igračku onda. Trenerska, šta je trenerska? Pa omiljena utakmica, omiljena i zašto? Koju posebno pamtiš? Jedna od omiljenih utakmica je finale Lige šampiona sa Zvezdom, polufinale sa Italijom u Riju i polufinale sa Španijom u Tokiju. To je sada ono, u prve tri. Ovo ću baš da zapamtim. Kako je biti direktor preduzeća za medalje, kako ti često nazivaju? Sve, Aleksandar. Fali litijum. Kaže, šta misliš, da li možemo da osanjamo san da pored svaku stadion imamo po bazin? Bilo bi previše, ali dovoljno u suštini da pored svakog stadiona bude i olimpijski kompleks, odnosno i sa bazenom, to jest sa halom, odnosno određenim propratnim stvarima za i individualne sportove. Znači, ne samo za kolektivne. Da li, ono, priča, da li su krivi tabani i loša kičma i problemi sa kilažom glavni krive za to što je krenuo na vaterpolo? U suštini ne i da, ali zanimljivo pitanje zato što moram da se osvrnem, sad sam ozbiljan, znači nisam, ne šalim se, nisu to više primarni problemi dece od 12 do 16 godina, nego gojaznost, asma i sve više dijabetes. Nažalost, takvi su podaci. Pa i oni podaci koji si, ono, pričali smo o tome, već nije zgore ponoviti, koliko imamo neplivača. 26%, pa to se zna. 26% neplivača. Ne, 26% zna da pliva. 26% zna da pliva, 26% zna da pliva, a dvostruki smo... Ali ovo je stvarno ozbiljno. Ne, ozbiljno, okej. Ozbiljno sam ti rekao, znači na prvom mestu ti je gojaznost, asma sve više i ovaj dijabetes. Kod dece uzrastu od 12 do 16 godina. Strašno. Nisam znao taj podatak, zaista. Kao mali, želiš se budeš kuvar ili pilot? Tako je. Da, da. Ali ipak vaterpolo. Pa
Pa dobro, ovaj, za, za pilota verovatno nisam ovaj, mogu da stanem u avion, šalim se. Ovaj, da, dobro, okej. Okay, ali... pitanje akademije i svega toga, a kuvar je bio stvarno... Ovaj, jedna od omiljenih emisija je bila male, male tajne velikih majstora iz Teo Karapanđa. Tako res, pa to, to, to ti ja pamtim, ovi, ovi, ovi da, ne znaju, ovi, da, ovi mlađi. Da. A, a dobro ti da, da kuvaš možeš i sada ako, ako želiš, mislim, ali ja ne znam da li se hvataš u ovoj kutlače uopšte. Pa mislim, ponekad. Ponekad, da. Ponekad. Mm. Vojni pilot, mislim da nema klinca koji nije hteo da bude pa, vojni pilot. Pa tako je, baš to je. Da, da. Kako se osjeća kao predavač na fakultetu za sport u Nišu? A, izuzetno relaksirano i zadovoljavajuće ovaj, srećno, zato što su uvek zanimljiva pitanja. Da. A da li dalje najviše voliš da se voziš nedeljem ujutru o praznim beogradskim ulicama? A, sve ređe i ređe, ali to mi je stvarno bio jedan od omiljenih dešavanja u mom životu tokom sedmice. Da li je Zlato Tokio adekvatno prosenje po gurmanskom pitanju u steleću glavu u škembetu, brizli i čorba spasuje i to samo rezervisano za stukranju? Veliki pozdrav, istine. To su sve specijaliteti koje smo inače jeli u Kranju. U Kranju, tako. Da li postoje mogućnost da bude smenjen i to zbog toga što uzima dva mesta u autobusu? Pa već su pokušali. Pa znamo i ko. E, pa već su pokušali, da. Ali smo sve te koji su želeli smestili na četvrto i peto mesto. E, kaži mi ovaj, pošto stalno volim ovu knjigu, moje trenersko iskustvo, Đorđe Makuljevića Make, da ovde reklamiram, aj malo da kažeš o knjizi, to je Aleksandra pita takođe, da malo prokomentarišeš ovaj Makinu knjigu. Knjiga je izuzetno štivo za svakog mladog trenera i da kažemo iskusnog trenera koji može u suštini da se, da se, vraći, da se vraća temi, ono, pre svega izgubljenim stvarima. Iako je, da kažemo, knjiga autobiografski, nije roman, ali da kažemo štivo, stvarno ima ozbiljnih detalja i pre svega fotografija i objašnjena je ovaj, kao što sam i stavio u uvodu na pristupačne svima, znači objašnjene na neverovatno lak način, opet težinom filozofske misli i sigurno da je obavezno štivo, odnosno u biblioteci svakog vaterpolo trenera. Aleksandra, znamo da imaš puno knjige da čitaš ili neka preporuka možda ili koju si knjigu posljednju pročitao ili nešto to sam da rekao sad rekao si, šta tako je bilo posljednje da ok pričali smo ono o koroni kako si pobedio zahvaljujući hemopatiji što je pomogla što je homeopatiji što je super pomogla i za kraj koliko mu je teško pa ajte možemo obrni okreni priča se vodi oko ove šestorice veličanstvenih pa eto eto je za kraj koliko ti je teško pa odlazak šestorice veličanstvenih, eto možda još jednom da se, da se podsjetimo kako će izgledati život bez vaterpolo život Dejana Savića bez igrača s kojima je onako navikao da radi već koliko već ne samo u reprezentaciji već i u klubu u klub zvezdinskih imao veliku već mnogo lakše i ispunjenije mnogo lakše i ispunjenije a? Hvala Bogu da su eto poruka za kraj budite opušteni. Skinuo vas i Deki sa grbače. Deki, kaži mi ovo, posle ova dva sata, neću te da te podsjećam šta smo pričali nakon one prethodne emisije, kaži mi kako si sada zadovoljan i, i da li ima nešto što bi volio da kažeš za kraj, a nisam ti pitao, a znam šta ti nisam pitao, kako izgleda, da li je već počela priprema za sledeću godinu koja će biti izuzetno bogata, imaš svetsko, imaš evropsko prvenstvo, zgusnut kalendar i ulaziš jedan novi početak. Brzo mi je prošlo, bilo je fenomenalno i u suštini odgovor na pitanje to, to što si rekao poslednje, to jedino što nismo pričali. Da, ajmo to da obli. Spomenuo sam dva, tri puta u suštini da, da, se, da, da će plan vrlo brzo da se, da se napravi. Čekam u suštini kalendar određenih takmičenja i jedina stvar je što je zanimljivo, a to je sledeće godine da će da bude, da treba da bude svetsko prvenstvo u Japanu u Fukuoki od u maju mesecu i evropsko u Splitu krajem, krajem avgusta, početak septembra. Celokupna situacija oko olimpijskih igara i Formule 1 verovatno u Japanu neće biti svetskog prvenstva, tako da se traži organizator između, videće se između ruskog, u stvari, kazanja
u Rusiji, odnosno Dohi u Kataru. Prvenstvo će morati da stane negde, domaće prvenstvo će morati da stane negde 9. aprila, da bi se dao okvirno vremena za pripreme. Ne znam šta će da bude u vezi regionalne lige, to sada mislim treba da pričaju glavešine na evropskom prvenstvu u Šibeniku za devojčice. I šta smo imali još svega toga, u suštini kalendar se čeka da se vidi. Biće izuzetno naporno zato što domaće prvenstvo, regionalna liga, Liga šampiona, imamo dosta klubova koji će da učestvuju na raznim poljima. Final Eight treba da se završi 2. jula, znači pomeren je čak za mesec dana. I to su, da kažemo, neke informacije koje su možda zanimljive gledalcima. Pa da, i za razliku od nekih ranijih godina imaćeš jednu bazu igrača, reprezentativaca koji su ti na oko, bit će tu u Srbiji. Nešto što je novost u tvom radu. Tako, ako ne i svi, bukvalno da, to ću u saradnji sa klubovima, odnosno trenerima klubova, da vidim da iskoristim već period oktobar na decembar za određene vikend pripreme, pre svega mislim nedelja, ponedeljak. Tako da to su, da kažemo, neki planovi i ideje. Šta ima još? Da, zamisli da je jedan fina kup treba da se održi sledeće godine. Znači, trebali smo imati svetsko prvenstvo u maju, odnosno evropsko avgust, septembra. Krajem septembra je trebao da bude svetski kup, što su najzad izgleda odustali, nego će da ga stave u januar 2023. Tako da već je to buđenje kalendara. A svetska liga? Ovo se igra sledeće godine ili? Mislim da hoće, po kom principu, ne zna se. Da, da. Znači, bogat raspored. Da. Dobro, nisi mi odgovorio samo, eto, za kraj, koliko si zadovoljan. Ne, rekao sam ti, zadovoljan sam sve, i baš ovo u suštini mi je falilo, da kažem isto gledalcima i tebi, otprilike okvirni plan šta nas čeka u narednoj godini ili sezoni, ali sve je bilo kako treba, napravili smo jednu mikroanalizu proteklih godinu dana. Bravo. Sara, imaš ti nešto za kraj? Nemam, to je to. Sve smo rekli, meni je bilo stvarno prijatno. Drago mi je i stvarno nam je čast što ste došli. Hvala. I to je to. Nemamo sledeće goste, je li tako? Ne, nemamo ništa dogovoreno. Momci su na odmorima. Možda ćemo i mi da pauziramo sledeće nedelje. Možda nam se neko priključi, vidjet ćemo o tom potom. Imam jednog gosta koji se pojavio na slici u jednom momentu, ali vidjet ću da li će biti spreman da se pojavi. Ako ne, napravit ćemo jednu pauzu. Imali smo ekskluzivca pravog ovde i Dejane, hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala ti puno što si podelio sve te utiske i podelio sa nama i planove za budućnost. I ono što mogu da ti obećam, nećeš se izvući, bit ćeš ti na toj stolici još mnogo, mnogo puta. Hvala puno, šta vam kažem. Stvarno je bilo uživanje. Laka pitanja za odgovor. I ovih 4 sata je proletelo kao dva. Deki, odmori se lepo. Znam da te čeka sada i odmor, pa nastavljamo da se družimo kad se vratiš u Beograd i mnogo sreće u budućnosti. Nastavi da budeš tako genijalan kao što si bio i siguran sam da ćeš da daš sve od sebe da reprezentacija bude stabilna i dalje, a naravno i drugi igraju vaterpolo, pa vidjet ćemo šta će biti. Hvala vam puno i a sada dio. A sada dio.